Udahnimo duboko i počnimo. Što je neka meditacija na početku? Pa zbog tema koje nas čekaju. Zeznute teme, a? Moramo da budemo na posebnim vibracijama da bi smo mogli... Nego ljudi, jeste provali da smo opet nas četvoro, znači ja ne mogu da verujem. Šta se dešava? Ova dvojica neće da snimaju podcast. Neće, ali moram da pohvalim da nemaš oni CV Dux više. A, da, ostavio sam ga tamo. Iza kamere. A ne znam šta je sa ovom dvojicom, znači... Imamo mi još kolega. Pa ne znam, ja mislim da su oni odustali. Od nas ili od podcasta? Po jedno. Nemoj to da kažeš javno, jer jedna devojka čini mi se napisala da će prestati da nas podržava na Patreonu ako ne vidi Vladu. Tako pa šta da moramo radim? Da obećavamo. Biće Vlad, evo sledeći put. Biće za dva najviše tri podcasta. Ne, ovo je bukvalno sad dajemo obećanja kao političari. Na šta? Ja... Pa da, vidiš kako moramo tako da bismo dobili što želimo. Meni bi stvarno prijalo, izvini, sledeće nedelje na primjer da preskočim. Ja moram da najavim, ne mogu da vas gledam više. Ja nisam tu za dve nedelje i ja se nadam da će neko njih dvojice da me zameni. Ja sam počeo da sanjam da sam u podcastu. Stupom. Ja ispavam sa slušalicama. S mikrofonom. Pa ne znam, ljudi, maltretirate ih, mislim, u stvari maltretirajete. Pa ih. Možda da je zamolimo naše gledalce, slušajte da im pišu. Pa ali privatno da im šalju poruke. Pa to sam i mislio, mobingujte ih malo. Da. I to, znaš što, oni su uplaša ovih malo ozbiljnijih tema, tako da moramo da im spremimo neke onako baš lagane teme za sledeću. Misliš da je to tema? Ja mislim da nije, samo ih baš briga za nas. Ma baš ih briga. Tema sledećeg podcasta je jesen u mojoj ulici. Sastav na slobodnu dođi. Temu. Košarka, jesen u mojoj ulici, plane crash. Neće ništa da kaže. Može da peva. Ili da peva, ali peva u parkingu u Beogradu. Da, da. To smo rešili. Ili o svojim snovima. U svakom slučaju pišite im na bukvalno na bilo kojoj mreži, gde god da ih nađete. Stignete, na da. Ulici ih ono maltretirajte. Gde god. Da, mislim da ovo najduže... Mi ne možemo da ih prizevamo. Ovo je najduže niz. Ovo je treći podcast uzastopno da iste ekipa. To pa se da. Nikad ni desilo. Pa nikad. Ne da. Znam šta da kažem. Ja, meni ste se vi smučili. Ja ne mogu vas. Ništa lično. Ništa lično, ali voleo bi da je neko drugi umesto da nekog od vas. Ljudi, i umesto da. Mene. Absolutno. A, znaš šta je još grđe? To što ćemo u petak opet da se gledamo svi. Šta? Jer idemo zajedno na tribinu. Opa. A, gde ćemo? Idemo u Ćupriju. Kako gde ćemo? Zaboravio si? Nisam, ja to pitam namerno da bi ti rekao. Da bi uveo dinamiku razgovora. Najza događaju u Ćupriju. To ti je onaj dijalog Siniše Pavića, dakle, da. Moraju neko da postavlja neka glupa potpitanja. Da, tribina? Idemo. Gde? U Ćupriju, stvarno, gde? Šta je Ćuprija? Okay, to je most. Prekinite. Dakle, ovako, u Ćupriji smo u petak 30. septembra od 7 uveče u kafiću koji se zove Vagon. Ja dočekam. Nisam nikad bio u Ćupriji, ne znam za vas. Pa ja ne znam, mislim da imam neku rodbinu u Ćupriji. Ja sam bio jednom. I? Kako si se to? To je anegdota iz Ćuprije. Bio sam, ne želi da priča o tom. Ne, bio sam, evo, ako već pričate, ako već pitate, bio sam prevodilac na nekoj konferenciji medicinskih sestara, ima neka škola za medicinske sestre u Ćupriji. Ima, da. Sa Ćuprijskog. Nisi bio naivan kad si bio mlađi, da. Ja? Da. Prevodilac sa Ćuprijskog. On ga preveo. Dobro, pa eto. Pušte na slance, došlo podcast. Eto, pitali ljudi, treba ste, mi odmor. Ja sam sa Norveškog. Aha. Tako da eto. Neki Norvežani su dolazili tu i oni su držali obuku. Ali to je super zapravo što ti kad prevodiš na Norveškog, to sam provalio, ti možeš da pričaš bukvalno bilo što. Niko ne zna da li si nešto izmislio. Da, možeš da baš onako navučeš ljude. Jesi to radio? Pa nadam se da nisam, zato što je ozbiljna stvar. Neki medicinski, kako bih rekao, slučajevi su bili tamo. Medicinski slučajevi? Pa da. I onda kao moraš da daš dobre prevode da bi lečenje bilo uspešno. Aha, okej. Okay. A, u tom smislu... Vajde, nisi niko gubio, Viktor, moram ti kažem. Da. Za sad se niko nije žalio. Šta ti je prevodilac sa etikom, čoveče? Da, da. Tako da, eto, nemam nekih sad posebnih anegdota kad sam bio u Ćupriji. Imam anegdotu kad sam se vraćao iz Ćuprije, izgubio sam onu karticu za autoput, pa sam morao da platim punu cenu. Polomio sam nogu. Jo, to se i njoj jednom desilo. Eto, to mi se desilo zanimljivo. Dobro, ništa, ja ću čuvati karticu ako budeš ti vozio, onda... Da. Okay, okay. To je bilo pre 15 godina, ne mogu da se setim što se... Ako neko nađe Viktorovu karticu pre 15 godina, neko... Ili ako je našao, a ne zna ko je Viktor i nije uspio da ga nađe do sad, evo sad. Znate. Nisam imao dinare, kad sam trebalo je da platim. Zato što su strani plaćeni. Imao krune samo. Mm-hmm. Imao sam neke evre. I zapravo, oni... koliko je u norveškim krunama? Da, zanimljivo je da primaju i evre na tim stanicama naplate. Pa dobro, ima stranaca. Pa. Da, eto, to je to. To je to. Sada primaju i rublje. Valjda ćemo imati neku zanimljiviju priču sad. Ljudi, dajte, molim vas, ne znam više, ne mogu da izmišljam stvari. Ajde. Molim vas, ajde samo... Lepa anegdota, meni se već isplatilo što sam došao danas. Dobro, kada smo već kod anegdota, sa nama je vozi i ove nedelje.
Za one koji slušaju, sada okrećemo šolje ka kamerama. Gde je moja šolja? Neprijatno. A ne znam, što nisi uzeo šolju, nego tu piješ vodu samo. Što ne piješ kafu? Pa ne, voleo bi da imam vozi šolje. Ali skroz, možda, piješ iz te čaše kao neki kromanjonac. Skroz možeš i da piješ i vodu iz ove šolje, inače. Ne znam da li znaš. Pa ne, nisam se na vreme... Što mi niste rekli da imamo sponzore? Bukvalno sam sve vreme pričala o tome. Dobro, ovo je razgovor, ja se pravim. Aha, okej. Izvini, znam zašto primamo ovoliko. Ti prvi put u podcastu ovdje ne razumiješ. Okej, slušajte me. Znači, ko beše vozi? Nemoj da si mi uradio to. Znači, nemoj da si mi uradio to. Za sve vas koji vrlo dobro znate šta je vozi. I ko je čekaj, ali neko je možda prvi put u ovom podcastu. Dakle, to je prva lekcija novinarstva. Ne možemo da pretpostavljamo da svi sve znaju. To je prva lekcija novinarstva, okay. Glasi. Šta je vozi? Moraš da pretpostaviš da neko ne zna. Ne, okay. Ali ne moraš uopšte da pretpostavljaš. Znači, logično je da vidiš da svaki podcast, svaka epizoda ima više pregleda nego ona prethodna. Znači, neki novi ljudi su došli. Slušali više put. S neko sluša više put, pa nisu psihopate. Mislim da jesu. Zapravo imamo razne komentare da nas ljudi slušaju pa više puta. Iz početka su nas neki slušali. Jest. Imamo koliko 60 i nešto epizoda. Zamisli 60 i nešto puta da nas dobro, slušaju. Dobro, ali dođe sigurno, vremena. Sedmoro ljudi dođe sigurno novih na svaki podcast. I za tih sedmoro ljudi koji su prvi put u našem podcastu, dakle, Vozi je aplikacija koja nudi pomoć na drumu. Pomoć na putu. Na drumu? Na drumu, na da. Drumu. Dakle, pak, za vaše kočije. Ja sam od Virovićeva škola. Dakle, ako imate bilo koji problem sa kolima, a ili to aplikacija... Ili konjem. Ili konjem ili kočijom, zapravo, aktivirate tu aplikaciju i ona locira gde ste i onda pošalje onog koga treba da pošalje. Dakle, ako je pukla guma, dođe vulkanizir, ako vam treba šlep, dođe šlep služba. Za konja, ono, za kopito. Za konja, da, ako je, tako je. Sa pojilom dođe ako je konj žedan, tako da imate te opcije i to se plaća godišnje. Jeste, imate tri paketa trenutno. Vozi RS 2999 dinara. To je za Srbiju, RS je za Srbiju samo. Jeste. Onda ima za Evropu koji zove, zamisli, Vozi Evropa i košta 4499 dinara i ima Evropa Max 7999 dinara. Ja znam neko šta je to Max. A to je kao neka veća Evropa. Veća Evropa. Da je to. Mala Evropa i velika Evropa. Kao što je Evropa. Australija na Eurosongu, to je možda, se, možda uključeno i tako nešto. Ne, za Australiju. Plus Australija, da. Evropa Max, maksimalno. Evropa plus Australija. E, da smo imali to kad je Lazar krenuo na Kosovo. Nemojte da mi držite za reč za ovo za Australiju. Proverite na njihovom sajtu, piše tačno koje su zemlje Evropa, a koje su Evropa Max. Tako e, da... ono što je bitno, da vam kažemo da se sa ovim paketom, sa nekim od ovih paketa pokriveni 12 mjeseci i da se paket aktivira u okviru 72 časa. Znači, nemoj... Meni je sad istekao paket i podsjetio me, rekao sam da me podsjete slušaoci, gledaoci i podsjetilo me nekoliko njih da aktiviram ponovo Vozi. I jesi aktivirao? Pa nisam. Pa, posle ovog podcasta ćeš... Odmah da uradiš. Dobro, dobro. Uključi reminder. Važi, važi. Jel, super je zato što je, oni tačno šalju pomoć na putu, ali nekada vam pomognu da vi možete i sami da rešite problem. I to je meni baš super. Mislim, ja bih volala, na primjer, dođem u situaciju da mi majstor kaže nešto i onda ja kao sama popravim. A jel ti naplate to? Pa mislim da nešto, nikog nisi cimo da dođeš. Ne, evo, ne, evo kaže. Kaže, da, da vidimo što kaže primjer. Čitamo primjer. Kaže, korisniku je u Veroni pregorela sijalica fara, imao je rezervnu, ali nije znao kako da je zameni na Renault Meganu. Operator sa 12-godišnjim iskustvom šleperiste i intervencija na putu mu je preko telefona objasnio kako to da uradi sam da bi završio brže i ostale su mu sve usluge sa paketom. Znači nisu mu naplatili. Znači, nisu mu naplatili. Ja skroz razumem ovog čoveka. Ja ne znam, jel se vi išta, stvari ti, Viktor, jesi jedini vozač ovde, jel bi ti znao da tako nešto da uradiš sam? Sijalicu fara pre neki dan je, mi je pregorela. Mhm. I ne umem, zato što, a i ovaj majstor se mučio. Aha. Zato što je, moraš da zavučeš mora ruku. Mora nešto, da, to znam da je nezgodno ovako, nešto. Da. I onda svi majstori su stručnjaci u stvari za jogu i tako to. Da, moraš ruku od gepe kada provučeš skroz do napred. Ne, ne, kroz auspuh. Da, kroz auspuh guraš da, i onda da napipaš tu sijalicu da je onako malo šindili mi. Ja mislim da imam tu super moć, da ja kad god odem kod automehaničara ili autoelektričara, da ja u roku od 4 sekunde je njemu jasno da ja ne znam ništa. Majke, ja bukvalno imam taj stav. I to pa dobro, on je zato majstor. Ja sam shvatio da to moram da malo izblefiram, da naučim to, da klijam glavom, da kao malo nešto znaš. Da naučim tih par termini, da nešto kao mrmljam to čisto, da delujem kao da znam nešto, pa da, ništa pazi, ne znam. Pa da, mislim, pošten majstor neće naravno to da zlupotrebi, ali ima raznih, pa ono kao... Ja bih voleo da upišem neki kurs, da budem šegrt. Kao za automehaničar. Ja sam to pitala mog majstora koji mi je sređivo stan. A sad ću ti kažem zašto. Doduše, ja sam čoveka dovela do niza nervnih slomova, ali preko video chata, kada sam...
prethodno malo zeznula stvar sa mašinom za sudove, jer sam koliko, sama porazivala. Koliko malo? Pa možda sam samo crevo suprotno povezala, no nebitno. I on je onda krenuo da se dere, ja sam je sam nekako polako sve skloni. I a kakav je, kao pedagog? Odličan, odličan. On ima srpljenja. Što je krenuo da se dere? Pa zato što sam ja krenula da histerišem, jer je voda krenula da lipsi. Za njeno dobro. Ili savjeta, da. I onda nakon svega toga, mogu ja budem vaš šegrt? Naravno. A vaš kalfa? On me ovako gleda i u fazonu je... Nikad ne. Ali ja bih mnogo volila, ne znaš, zato što sam sama povezala mašinu za sudove, sama sam lepila lajsnu u stanu i to sve tako što sam imala na video chatu svog majstora koji se ovako drži za glavu, puši cigaru i pije pivo i govori samo znači, polako, samo polako. Jeste, da, i onda si online kurs. Onda dođe sledeći majstor i pita ko ti je ovo radio. Ti kažeš pa ja. Pa ja, sva ponosna. Tako je. Da, ovo ja. Ne, bilo bi super stvarno da postoji, jeste, možda da. I postoji neki online kurs za automehaničar. Pa ima sigurno, sve mislim, postoji online. Da li baš ima kurs, ali sigurno imaš gomilu tih videa kako da sam uradiš to i to. Ali moram da imam neka kola koja su tu pored mene kao koje ja mogu da rastavim i da sastavim. Nemam, nemam takva kola, ja mislim. Ja ovako... Ali ono što imaš je vozi aplikacije, tako da ne moraš da sve sam. Koju treba da obnoviš. I idemo dalje. Zapamtit ću. Sljedeći sponsor koji imam ove nedelje. O, još molim. Jedan. Da. Šta? Samo još ove nedelje imamo dva, samo da vam kažem. Kako? Mislim da sljedeće nedelje nećemo imati ni jedno. I to je kraj. Pa kako osim ako ljudi, se neko... javite se. Molim vas neko da se javi sljedeće nedelje da bude sponsor. Ajde kad smo već ušli u seriju. E, zaređili smo baš fino, bit ćemo baš onako jadni sljedeće nedelje. Bez veze da prekinemo. Ja stvarno apelujem na ljude. Ko su ovi carevi? Ajde reci mi molim. Digitech Galaxy. Naši sad već možemo da kažemo stari drugari. Mm, jeste. Ovo je već treći put. E, i ove nedelje pričamo o njihovom najbrojnijem timu, u stvari, a to je tim koji se bavi korisničkom podrškom. Ali opet polazimo od toga da svi znaju ko su oni. Dakle, ko su oni? Ajde, Viktore, ti. Vidimo da si se spremio. Oni su kao neka firma koja softverskim inženjeringom se bavi. Korisničkom podrškom, programiranjem. Kefalica. Stoje iza dva najvoljenija web shopa u Švajcarskoj. I kod nas imaju nekoliko deljenja. Znaš ti šta je web shop u Švajcarskoj? Kod nas, dakle, nema, znaš ti koji su cenu u Švajcarskoj? To je ludilo. Dakle, kod nas nemaju web shop, ali imaju podršku. Imaju preko 300 ljudi koji rade i ako ste IT-evac, programer i tražite neki novi posao, čekirajte ovu firmu. Ali čekaj, ovo sad nisu IT-evci, ovo su ljudi koji imaju i korisničku podršku, znači sva korisnička podrška za te web shopove, ono, mislim, ne znam da li je sva, ali veliki deo korisnička podrška. Njih treba da navedemo, IT-evac, programer i korisnička, ja mislim, inženjer. Da, ja mislim da su ovi iz korisničke podrške verovatno ljudi sa najvećim strpljenjem u celoj firmi, jer ti kao moraš da budeš ono strpljivi i smiren. Pazi šta su nam ovde istakli kao iskustva. Znači, pored toga što su oni korisnička podrška, oni su i, pa kaže, advokat za razvode. Kad dođe do raskida parova koji imaju zajednički profil, desi se da neko namerno naručuje gluposti na račun bivšeg ili bivše, pa dobijamo pozive sa očajničkim zahtevima da se onom drugom onemogući pristup profilu. Onda psihoterapeut... Pa da, lakše je da ih pomire nego da... Da, pa možda. Kakva osveta. Pazi, onda ima psihoterapeut za alkoholičare. Zamisli kakav je to posao, čoveče. Pričam sa klijentom na telefonu o nekom problemu, kako ćemo da mu rešimo. Klijent mi odgovara, malo prepliče jezikom, zastane na sekund i kaže, a u majko mila, ovo sam se napio. I nastavi naravno malo ne priča o svom problemu. Pa dobro, čisto čovjek, da, mali disclaimer. Ono, je da. Ne, ali... stvarno divim tim ljudima. Ja bih izdržao možda prvih sat vremena. Da, tu baš moraš da istrpiš sve i kao da budeš ljubazan i fin, šta god da ovaj sa druge strane žice priče i ovaj kako ne, god da se ponaša. Ne, postoje neki trenuci kad na neke rečenice možeš da prekineš. Mislim verovatno kad krene ne znam šta da radi da te vređa ili ne znam šta, ali to je ono, mislim da su baš. A mislim da ne možeš ni tad, nego moraš da budeš kao smiren i da kao spustiš loptu verovatno i da... da, ne znam, verovatno moraš da kažeš ono kao javit ćemo vam se kasnije ili nešto tako, ima tu neka fraza za te situacije. Na primjer, suočavaju se ne samo sa kako bih to rekla, aktivnom agresijom, direktnom agresijom, nego i sa pasivnom agresijom, zato što mogu tačno da zamislim ton kojim je ovaj čovjek jedan koji čeka 100 rekao, da li želite da moje deca jedu sa poda? Kao, ni deca vam nisu sveta. To je malo emotivno. Ali, Viktore, vidiš da smo mi korisnička podrška Digitech ili Digitecha i da smo kupili ono pećinu i da se javljamo iz pećine. Šta? Pa,
Pa ljudi kad su živjeli u pećinama nisu imali nikakve stolove, jeli su spode i jeli im je falilo nešto. Okay. Gospodje, jeste vi svesni da mi pričamo sada dok ja radim iz pećine? Ja sam iz pećine, ja nemam ništa. Pored mene je mamut. Da, ako čujete eho neki, to je zato što se javljamo iz pećine. I... Čekaj, ti hoćeš da kažeš da treba kupimo pećinu i da tamo otvorimo korisnički servis? Bez stolova. Pa to je, nije mi to palo na pamet. Razmišljao sam dosta stvari o pećini. Ali možda nas onda Digitek sve zaposli da radimo kao njihova korisnička podrška iz pećine. Da, ali to je dobra stvar što uvijek možemo da se vadimo da se gubi signal zato što smo u pećini. Izvinite, gospodine, malo mi se signal gubi. Znate, mi radimo u pećini. Izlazim u pet kad završim posao. Samo da kažem da je cena pećine i dalje ista. Znači, nije skočila kao neki kvadrati što znači, skaču. To znači da Rusi nisu zainteresovani za pećinu. A nisu. Tako da, hoću da kažem samo ako ima neki sponsor koji je spreman da nam nekako obezbedi da živimo i radimo u pećini. Da nam obezbedi koliko beše? 150.000 evra. 150.000 evra, 300 kvadrata. Ljudi, ja mislim da je ključno da ne dozvolimo Rusima da uzmu ljudi, pećinu. Znaš kao, potpišem ugovor s nekim klijentom u narednih 150 godina. Naša deca, naši unuci moraju da spomenu tog sponzora da otplate pećinu. Unutra je uvek ista temperatura. Ne treba ti klima, ne treba ti grejanje. Treba nam, znači sad je, kako ćemo da zagrejemo pećinu? Ne, ona je uvek ista temperatura. Uvek jako hladno u pećini, da. Uvek je 19 stepeni. Prijatnih 19 stepeni. Znači, optimalnih. Da. A teža ćemo Nenad Jada da pocrkamo. Pa to je, ali to su ovi rekli država, to je propisala. To ali je tebi sad... će biti stan hladniji od tih 19 stepeni u pećini, to je problem. Neće, ja ću popalim sve svoje mirišljave sveće pa ću da se grejem. U pećini je uvek sobna temperatura. Pećinska. Da. Ok, vratimo se na Digitek. Ostavit ćemo u opisu ovog videa link gde možete pronaći više priča o njima i da se informišete o novim radnim mestima, to je oglasima za radna mesta koje otvaraju. A sada prelazimo na naš glavni segment, a to je kolegijum. Mislio sam nemamo još sponzora. Dobro, znači sad nemamo više sponzora. Sad više, sledeće nedelje nemam za sada, osim ako se neko ne javi. Sledeći podcast ćutimo onako tužni prvih 5 minuta u tišini, tako se samo gledamo neprijatno. Znači, da, mi imamo čutanja za oglasni prostor. Ovi sad sponzori su bili s nama par puta i više nam se nisu javili. Mm-hmm. Javit ću se ja njima. Dao sam svoje najbolje godine. Javit ću se ja njima, kaže se smeo o Nomad kad smo pričali o vama. A dobro, nećeš više, a? Dobro. Dobro, samo da znam. Sponzorstvo i Bleja. A pričala si da smo bili tvoji najbolji klijenti. Dakle, šta nam je tema? Ma tema je pre toga da nas ljudi podrže na Patreonu na YouTube-u, jer nemamo sledeće nedelje sponzore. To je tačno. A pećina se neće sama kupiti. Jeste, sad morate da pogurate. Ani čamac. Pećina ne sme da padne u ruske ruke, to je strateški potencijal. Pazi, nije to neizvodljivo, to je 150.000 evra. Zapravo, možda to bio, kasnije ćemo pričati o sastanku Selakovića i Lavrova, možda je taj sastank bio, Lavrov rekao, čujem da imate jednu pećinu u centru grada na prodaju. U centru grada. Potpisali su memorandum o pećini. Da. To strateški uopšte nije loše mesto. Tu jeste, su blizu mostovi i reka. To je sigurno i povezano ako, nekim tajnim tunelima sa svim ostalim delovima grada. Ma da, ako hoćeš da špioniraš ovu zemlju, znači ta pećina je savršena, bukvalno. Ono. Dakle, bolje da Titovim bunkerom. Bolje da kupimo mi nego neki špijuni da kupe. 150.000 evra. To ti je 1000 rata od po 150 evra. To je izvodljivo, ljudi. 1000 rata. A lepo se to izračuje. A kamata? Ili stoji nešto godina. Ili ako se Patreonđi otvore, to je 100 rata, 150 rata od po 1000 evra. Vidi, nisam o tome razmišljao. Aha. Dobro, nije loše. Tako nije da, loše. Imamo Štreberu ekipi, vidim ja. Znate šta vam je činiti. Tačno, i sada ako postanete Patronđija, to stalno zaboravimo da naglasimo, sad je najbolji trenutak da postanete Patronđija, zašto? Zato što unazad dobijete sve Patreon epizode ikada koje smo izbacili. To ne možete da odgledate do nove godine, sigurno. Njih ima sada... 60 i nešto. Mm. Da. Vi shvatate da smo mi snimili 60 i nešto podcasta? A to ti kažem, ali da li ti ljudi to shvataju? To je za 60 i nešto podcasta više nego što smo mislili u početku. Tako, možda 34 više nego što smo mislili. Kontala sam, doćemo do nekog. Tako da eto, postanite Patreon sad vam je najbolje, ono kao, veruj mi brate, nećeš se pokajati, najbolji... Realno, prošla su letovanje, još uvek se ne uplaćaju zimovanje dočeci nove godine, sad svi imaju jako mnogo para. Tačno. Ok, ovo sam možda loše izračuno, ali u svakom slučaju... Da, uplatite Patreon. Znate što mene interesuje? Ajde. 68, da izračunam kad će da nam bude 100. Ovo će potrajati. Ajde, to ćemo... 27 minuta kasnije, ali savete i dalje. Ti to računaj, a mi prelazimo na kolegiju. Evo je broj nedelje. Vidi, broj srede. Jel brojiš srede? Da, naravno. Pa ok, izgubili smo jednu članicu ekipe, ali... Vučiću u Njujorku. Prva tema.
Mr. Vučić goes to New York. Ček, izvini, si izračunala nešto? Jesam. Ako ne budemo pravili pauzu početkom marta, onda ako budemo pravili pauzu u januaru, dakle krajem marta. Dobro. Lepo si to izračunala. Dobro, znači nekad tokom sledeće godine je stota. Dobro. Znači, torto jedemo onda u martu. Lepo. Idemo sad na... Vučić u New Yorku. Vučićmen i New York. Da, pa mi smo, deo te priče smo imali u prošlom podcastu, imali smo jednu smešnu fotografiju u prošlom podcastu i mislili smo da je to to. To su bili ljudi sa Manhattana. Jeste, sportski obučeni. Mhm. I to je zanimljivo, mislim, ajde, možemo da okrenemo te jedne fotografije. Zanimljivo je taj kontrast. Dakle, Vučić na toj prvi fotografiji šeta New Yorkom sa Markom Đurićem i on je obučen u neku trenerku. I Marko Đurić je ono, nije baš klasična trenerka, ali nešto što na prvi... Sportski casual. Sportska elegancija, da. Nešto što deluje na prvi pogled kao trenerka i oni tako šetaju. Ali zanimljivo je što je Vučić dan dva kasnije objavio fotografiju kako igra basket. Ali igra basket u odelu sa kravatom. Tako je. Pa je li taj čovjek išta uredi kako treba? Ne. On bukvalno sve uradio naopako. Pa da, kao kako ćeš da prepoznaš Vučića na terenu, ima odelo. On da. Samo razmišlja out of the box. Kako ćeš da prepoznaš Vučića van terena, ima novu trenerku. Da, on je krenuo možda s Đurićem na basket, jer nisu našli nijedan koš. Da, kad bi išao, da, izvini. Pa ne, nije našao koš i on se smori i sutradan je krenuo u UN i na putu do UN je video neke likove pikaju basket. Kao, ajde malo. Daj loptu ti pokažem. A to je sve Suzi. Dobro, da, mislim, ja sam malo i srećan što nema vremena za odmor, jer verovatno bi na skijanje otišu u šorcu, a na plivanje u skafanderu zimskom. Vrlo moguće. Pritom ti kao ideš u Ujedinjene nacije da držiš govor, a pre toga pikaš basket, dođeš onako znojav, sav, mislim, upaljen, nije. Dođeš ali... znojav, ali pokazuješ koliko si ti zapravo opušten. Znači, svet se oko tebe raspada, nema veze, daj da šutnem jednom. Ili si opušten, ili ako dođeš ozbiljan sav za crvene u faci, deluješ kao da si jako strastven, da se boriš za Srbiju, da kiptiš. I on je kiptiš. Takav govor i održao. Mm-hmm. Tako čujemo. Jeste, on kaže, mislim, niko nije gledao taj govor. Pa ja sam malo poslušao. Ja sam samo onaj deo. Pročitao sam transkript, ajde tako da kažemo. Kaže, to je neki on kaže, najnormalniji govor na svetu. A on kaže da im je baš skreso. Ne, najobičniji govor na svetu. On je izneo sve što postoji, opšta mesta, bla, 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 mi smo ovo, mi smo ono. Teritorijalni integritet. Nije ništa rekao, kako bih rekao, sada ultra netačno ili pogrešno ili... Znači, ajde da kažemo ok govor, međutim, ok govor je u njihovim očima, ja mislim, najbolji govor na svetu. Meni je zanimljivo, bili su posle komentari, mnogi članovi SNS su morali da pohvale Vučića i meni je upao u oko Luka Kebara, ako ne on, kaže, epsko obraćanje predsjednika Srbije Vučića u srcu UN u New Yorku, govor za udžbenike. Uh-huh. Ovo dalje, jasno, naglasit ćemo boriti, bla, bla, bla. Ali da, ovo stvarno postoji ta neka priča. Možda za udžbenike psihologije. Da, to bukvalno, ono, me ne bi začudilo da zaista ovo uđu neki udžbenike, da ono, teraju one polaznike, one SNS akademije da uče na pamet. Pa, u njihove udžbenike slobodno neka uđe, da. Mi smo, jedan zna su vas terali u prvoj godini gimnazije, bio ni govor Ive Andrića o priči i pričanju, čini mi se, ne dodaj Nobelove nagrade, nas su terali da to učimo na pamet. Uh-huh. Ne znam ga sad. Kao besedništvo, pa da. Da, tako da, evo, naša generacija je učila Andrićev govor, možda ove sledeće budu učile Vučićev govor. A meni je bilo jako zanimljivo to što se, naravno, niz nameštenih pitanja od strane Goce Uzelac, a kad je nakon tog govora, ona ga pita kao koliko je ljudi čestitalo na tom govoru i tako dalje. Kao svi aplodiraju. Prvo koga briga? Poluprazna sala, neki aplodiraju, neki ne, naravno, Selaković koji je u fazonu, ono, Đurić škola. A Vučić koji je tako skromno, ali ipak da kaže da, da, tačno je mnogo... Realno pokidao sam. Realno, mislim, ne bi da li da, pokidao sam, zvali ovako. Su, mislim, da, zvali su me, čestitali su mi a, svi. A zvali veliki... su ga, nisu uživo mu čestitali. Pa neki zvali, neki poslali, ne znam, mail, okay. SMS. E, brate, nisam te slušao, tu sam u kafani, ali čujem da si pokidao. Ali onda nastavlja se Gocino ulizivanje i sad ovako... kažu svi da je vaš govor bio gledaniji od govora Zelenskog. Kažu svi. A on ovako, priča se po UN. Pa dobro, mislim, on jeste velika zvezda, ali on govori često svuda, pa mislim kao... Ja nikad nigde ne govorim. On je velika zvezda, ali dobro, eto dobro. Ja sam, šta ću sada? Da, ali to je super, mislim, ono kao ovaj lik je u ratu sa Putinom i kao ne zna gde će pre glavu, verovatno da udari i došao je tu u UN da nešto kaže i da se susretne sa ljudima jer mu kao verovatno treba i pomoć sa svih strane i ono da ispregovara što može.
a ovaj lik kao angažovao botove da mu komentarišu video i da gledaju i kao, e, imam više pregleda od Zelenskog. To je neverovatno da ti zaista se time baviš. Da. Da ti zaista angažuješ armiju botova da klikću na YouTube kanal da bi ti rekao da imaš više pregleda. Mislim, ili realno da on, mislim, to je toliko opterećenost rejtinzima, ali aj ti meriš rejtinge to sa Đilasom, sa ovima, sa onima, kao ti si došao na ideju da meriš rejtinge sa čovjekom koji ratuje sa Putinom. Ma ne, ali to imaš više nivoa, te ono, ne znam kako da nazovem, patologije. Imaš kao, znaš, prvo je on održao taj govor i kao ništa se ne dešava, kao ništa posebno, jer ko prati te stvari. Onda on angažuje ove njegove stranačke, odjednom svi su krenuli da komentarišu kako je to istorijski govor, kako je ludilo, ne znam šta. Pa onda su krenuli svi tabloidi to, istorijski govor, ludilo, nemam pojma šta. I kao, njemu to nije bilo dovoljno, nego je on u izjavi, on morao da kaže kako su njemu prilazili i čestitali ne znam ko, mislim nije imao novo nikoga. I kako UN to nije čuo takav govor 10 godina. Mm. I kao, ni to ti čak nije dovoljno, nego onda angažuješ još te botove da klikću tamo i da bi mogao da kažeš imam najgledaniji klip na kanalu UN-a u tom danu. Mene je to podsjetilo, ako se sećate, u 24 minuta se desilo, mislim, jedan put ili samo dva puta da smo imali jedan video gde smo imali više, tad su bili ono plusevi minusi, ono, pa smo imali više minusa, imali smo neki video o Dosta je bilo. Da. I onda je DJB angažovao svu svoju ekipu da lupaju minus. I onda su rekli neki iz Dosta, da li Hana ili ne znam ko je rekao iz Dosta je bilo, kao, evo vidite po broju pluseva i minusa, vidi se šta narod misli o ovom videu. E, da, kad kažem narod, mislim ovi naši. Bukvalno, znači oni su to radili s Kesićem i sad to isto radi Vučić na nivou čitave države, ono, u Ujedinjenim nacijama. Ali otkud znate da su botovi? Možda su ljudi stvarno nagrnuli da gledaju u ogromnom broju. Je li to na YouTube-u? Jeste, da. Otišlo virala. Pa znaš kako... Možda je otišlo viral. Znaš kako znam? Tako što svaki UN-ov klip ima tipa 100 ili 200 pregleda, ono. Tokom celog tog događaja. A Zelenski isto? Zelenski tipa ima 29.000 ima u momentu kad sam proveravao. Pa to bre manje od našeg podcasta. Ali kao to mogu da razumem, jer kao on jeste sad u ovom momentu kao neko ko se gleda i... Hoće ljudi da vide. Hoće da čuju šta će da kaže, mislim, znaš, zbog cele situacije. Ovo je lik u majici. Da. I sad kao odjednom Vučić, a vidite 100.000 pregleda, ono. Šta je bilo, Zelenski? In your face. Meni je još fascinantno kako je u toku svog govora je obratio pažnju na to kako ljudi velike sile nas posmatraju kao male i jadne i on stalno u svojim daljim intervjuima mi smo mala zemlja. Ali zato na YouTube-u kidamo. Ali onda ne može da, on stvarno ne veruje u to, valjda toliko puta ponavljati upada u oči da on sam ne veruje u to da smo mali i onda na sve druge načine mora da pokaže kako je on velik. Pa dobro, ali Srbi generalno vole YouTube. Ja mislim da smo tu onako nacija koja je jaka na YouTube. Mislim da je to organski, to organski pregledi. Pa evo, Milica Pavlović, Ti moje zlato pesma, ima više pregleda nego Beyoncé i Jay-Z. Ali pazi, ja sam slušao, shit. Ne znam sa konkretno za Milicu Pavlović, hit. Ali ja sam, to sam pričao u podcastu, slušao sam objašnjenje tih IDJ videa što su toho gledani, zato što ljudi u nekim zemljama dalekog istoka gde nemaju pornografiju, to gledaju. Ja ne želim da verujem da su toga gledali Vučića. Bukvalno ga gledam, da. Kuda će dodati. Pa ne kažem, ne želim da verujem da je to na taj način da su nastali ti klikovi, već da je to zaista armija botova. Da, mislim, manje je zlo po predsjednika da su to botovi nego da negde na dalekom istoku ljudi. Da, u Indoneziji, o, predsjednik Srbije, oh yeah! Da, tako da nadam se da su botovi. Ja sam siguran da jesu. Baš je onako očigledno je da znaš, nigde nisi vidio kao ajde da je taj video otišao u neki viral, ono kao viral. Da se sapleo recimo. Pa se šeruje po, ne znam, TikToku, po Facebooku, svuda je, pa kao da razumeš, to je kao vidiš da se nešto dešava, da je nešto privuklo pažnju kao običnih ljudi, ali ne, ovo je samo na YouTube-u nabilo pregled. A zamisli postane Vučić hit na TikToku, ono, krenu klinici širom sveta da tako dosadno govore. I ko to bude neki Vučić challenge. Ja ne bih volao da vidim taj trend na TikToku. A pritom, nema ničeg istorijskog i epohalnog u onome što je on rekao, da se razumemo. Kao, on je samo pozvao na to da se, ako želite da poštujete teritorijalni integritet Ukrajine i pozivati se na to, onda treba da poštujete teritorijalni integritet Srbije. Znači, to je
to je opšte mesto. Pa mislim, da. Jeste, da. Opšte mesto je i opšte mesto koje ne zanima nikoga van Srbije, realno. Mislim, ovako kao pričam običnim ljudima. Imaš ti te neke govore političara, ne znam, bio je neki britanski, pa ovaj mađarski, pa ne znam koji, gde su rekli tako neke ono stvari kao ovaj, koje su bile zanimljive ljudima, pa to stvarno jeste bilo viralno. Ali ovo nije taj slučaj, ovo nije ni uopšte to opšte mesto tog tipa da se ljudi sad, ne znam, u Americi ili Kanadi ili ne znam gde identifikuju sa tim što je on rekao. Ovo je baš onako za nas specifično. Znači on je otišao u Njujork da bi ispričao nama, dakle nama u Srbiji, sve ono što nam priča uvek samo na engleskom. Mm-hmm. Pa recimo, da. I onda može da kaže ja sam njima sve skresao u lice. Mhm. S tim što to... Ali to je sve da, mislim, nekako moramo da mu verujemo na reč, kao kad su te njegove priče inače u pitanju, uvek on nama prepričava šta je bilo i kao šta se desilo, ali mi to nismo videli, ali moramo da mu verujemo. Pa evo sad si vidio govor, sve im je skresu u lice u tom govoru. Zanimljivo, kad je reč o tome šta smo videli i šta nismo videli, zanimljivo je da je tokom govora se vidi da je poluprazna sala, realno. Tu je jako mnogo govori, stvarno treba imati živac, a ti satima slušaš razne lidere koji drže neka ono opšta mesta. Srbi vole da vide ovaj, kako se pozicija zove. Pozicija Srbije kada mi, je jako. Kada ovaj, mi nekome skrešemo nešto u lice. Ali bilo je stvarno prazno, ali onda je zanimljivo što je Alo napravio neku montažu. Alo je uzeo fotografiju publike, ali tokom nekog drugog govora. Drugog događaja, kad je bilo puno. Ne znam da li od ove godine ili prošle. I onda je nakačio tu fotografiju uz Vučića koja treba da ilustruje kako je puno na sala slušala predsjednika koja im je sve rekao u lice, a zapravo to je bila poluprazna sala. A možda sam dogovorio s njima da ne moraju da budu u sali, nego da bleje na gajbi i da gledaju njegov govor kako bi mu podigli. Kao, poslaću vam ja govor na mail. Poslaću ti link, nema se tima šalje na Viber svima linkoveru, kao neki smarač. Narezaću ti na CD. E, drugari, jeste videli danas moje obraćanje? Kako vam se čini? A koji naslov je stavio? Alo? Ne, nego video Vučićev na YouTube-u. A misliš, da li je bilo nešto... Ili ima neki clickbait? Aha. Ne, naslovi su potpuno ono kao... Pa mislim da to od strane UN-a se kaže. I oni valjda moraju malo se potrude. Ne, naslovi su ono u fazonu kao priručnik ako nećeš da privučeš pažnju na YouTube-u. Takvi su im naslovi. Ali su ovde stavili ono, pogledajte, presatka panda se kumpa u Ujedinjenim nacijama i onda svi kliknu. Zato što Dačić ima, ovaj, kako se zove, nekoliko govora u Ujedinjenim nacijama ili ne znam nija gde. I naravno kad naši okače Dačićev govor, onda stave neki jako onako clickbait naslov. Dačić im skresao sve u brk i to ima milione pregleda. Jeste, ali ovo nije taj slučaj. Ljudi vole da vide kako je Dačić rekao svetu sve što on misli. A na kom jeziku im je skresao? Na srpskom, pa ima prevodioca. Ali hoću da kažem, slušao sam ja taj Dačićev govor i on ne kaže baš ono u naslovu što su ovi napisali da im je skresu sve u brk, nego je onako malo kao isto to opšte mesto, pa sad ti možeš da protumačiš. Skresavanje u brk je široka kategorija, tu možeš mnogo toga da podvedeš. Jeste, da, tako da... To je skresavanje u brk je u očima posmatrača. Apsolutno. Ne znam kako drugi ljudi, kako narod, njegovi glasači, Vučićevi, kako oni vide ovo sve što on priča. Je to toliko kontradiktorno. Pa vide da je pokidao. Ali kako? Znači, on s jedne strane priča, mi smo mali kad se veliki slonovi tuku, mi se krijemo u travi, molim vas, pustite nas samo da vrdamo, da spasimo Srbiju, već je haos, ali mi smo mali, i onda kao, bam, govor, kako im jebo kevu. Ali mi smo mali, ali smo ponosni. Pa baš zato što smo tako mali je toliki uspeh što je on najgledaniji. Jeste. To je to. Ne, glasači, ja mislim da ne vide nikakav problem. Ma njima je skuvan mozak. Sve je super, strava je. Znači, mi smo mali, ali se borimo, ali ipak nismo mali, jer vidi, ovaj može da kaže i velikima ono što da im skreše. I to na engleskom jeziku. A pritom da kaže ono što je opšte poznato i što ništa ne menja. Nema veze, ali ti malo kad to pojačaš na Pinku i kažeš da ovo je govor za čitanke, za udžbenike, to automatski gledaš. To je clickbait. Mi smo sada... Ne mi, nego kao naši mediji su preneli taj govor uz sve moguće clickbait, sada naslove, rečenice, izvukli malo iz konteksta, malo ga nabudžili. Nabudžili, da, to je pink bait. Pritom je maltretirao i Gocu opet. Pa, ajde da mi probamo da mi na ovaj podcast nazovemo Njuzovci održali jepski govor za čitanke. Ajde. Skresali Vučić u brk. Pred punom salom u Njuzovoj redakciji. Ovo nisu čuli 10 godina. Bukvalno. Može. Zapamtite ovo. Zaboravit ćemo. Nikolina mora da. Okay. Da, tako da evo, na tragu smo nečega. Okay. Da li možemo na kratko samo da obratimo pažnju kako je maltretirao Gocu? Ajde. Vidim da želiš, šta je bilo? Ne, uvek to zato, je lepo vidjeti. Dve stvari, znači ona je postavila pitanje koje ovako hrpu papirčuga koje je verovatno dobila, navodno.
neki bi rekli, a možda... Najgore ograđivanje ikada. I onda u jednom trenutku on odgovara bukvalno onako preko brka. I... Ovo je isto najgore ograđivanje. Ja želim da je li sad te prepričava vesti. Da, da. I onda mu goca kaže, predsjedniče, malo ste škrti sa odgovorima. I onda se on uvredi što je škrt sa odgovorima. I onda mu kaže, pa dobro, ćete... Kobre škrt sa odgovorima. Kobre, kao štepa. Onda kaže, pa hoćete da pročitam, meni da pročitate ova papirka. Ja to sve znam. I onda kao, pa glasačima, narodu, narodu, predsjedniče, narodu. A, narodu, važi. Aha, okay, kao. Važi. Mm. Boli ga glava. Malo ga voza može. Goca. Ja, pa koga to... Čekaj, znači Goca polako pušta brke. Da. Znači, Goca je opozicija. Goca vođe opozicije, pa ti vidi. Rekla mu da je škrt sa odgovorima, zamisli. Pa to mu ali su imali i onaj lep moment kad su se nasmijali oboje onako od srca. Za ne, zato što je ona rekla njemu, nemojte predsjedniče, molim vas, nemojte. Za skandiranje, ona je rekla kao, vama su skandirali. Skandirali su vam nešto neprimereno navijači. Da sam opštio sa Anom. Da sam seksualno opštio sa premijerkom. Pa dobro, predsjedniče, vi ste to malo lepše rekli. Oni su to rekli oštrije, pa on je počeo da je tera da ona to izgovori, šta su tačno rekli. Ali to je takvo izvlačenje iz konteksta, uopšte nije bilo skandiranje u tom bukvalnom smislu. Ajde, Dražiću, reći sad šta su skandirali. Pa ne, ako kažeš jebote Vučić, to ne znači da oni misle da se to bukvalno desilo. Da, si, nego nije kao baš toliko jebote. Pa nego ubrk kao mentalno. Pa to što ti krenuo da objašnjavaš. Tako da i to je malo kao izvlačenje iz konteksta. Ali kako, samo da vam kažem nešto, Goca, to je tako jedna, ona tačno zna njegove tastere i onda tako krene da se kikoće i da se femka i da govori nemojte, kao dajući mu neku sada moć još jaču, što njega dodatno naloži i onda on krene da Šta bre, nemojte. Ma ajde bre, kao. Razdraži ga. Bukvalno, ali tačno zna da mu to uradi, jer ti vidiš kako ona to uradi, pa nemojte, predsjedniče, molim vas, znaš kao to femkanje. Oni se duže vreme sarađuju, tako da... I taj odnos, taj kao... Bolji je tandem sa Gocom, da, on ima, ume da osjeti to, ima oni drugi, oni se Bojan zove, oni sa Pinka. Jeste. On ga jako nervira. Jeste, ali on ga iskreno nervira. On ga baš nervira, on je baš odnog jebote koji ove kreten. On na dogovorena pitanja zajebe nešto i da se ovo istinu iznervira. Tako da Goce tu ipak su... Da, hoćeš ja da postavim pitanje koje treba... Vučić u fazonu, jel moram ja sve sam ono sad? Realno su ovog lika opet poslali sa mnom. Jebote, ti nisi Goce. Aj ti ne Goca, postavi pitanje. Dobro, a šta je još radio? Da, ko, šta je radio? Pominjali smo onu fotografiju koju je napravio sa Markom Đurićem otprilike neposredno pre ili posle govora, ali posle imao još jednu fotografiju sa Markom Đurićem. Na rastanku. Rastanku su otišli u neki restoran. Ja, čekaj da vidim. Kažu da je američki restoran koji služi boršč. Boršč. Ja i dalje ne znam šta je boršč. Boršč. Boršč ti je jedna kao sirotinska supa sa cveklom. To ti kao čorba koju sve staviš. Da, šta znaš, imaš? Ali je bitno da staviš cvekle. Cvekle je bitan sastojak. To je ono, mislim, cveklu ima svaka kuća i ono kao... I bude onako crvenkasta. Ovaj. Aha, videla sam sliku. Kaže u opis fotografije... Ja sam mislio da čitaš recept za borš. Da, zapravo. To bi mogao bude neki naš sledeći projekat. Da ono, zapravo? Recepti. A kaže, ovo mesto se zove American Bistro i ponudili su nam fantastičan ruski ili, kako to ovde kažu, istočnoevropski boršč. Što smo obe ručke prihvatili kao okrep u povratak u Beograd. Pa je li ovo sad neka poruka zapadu, kao jedem boršč u sred zapada? Pa jel nisi mogao burger da uzmeš, čoveče? Pa mislim, čekaj, šta vidi kako kakva se... poruka, ljudi, bre, mislim, čovjek se seo sa Lavrovim blejom. Čekaj, pazi, ajde, stvarno, mislim, odeš u Ameriku, znaš ti šta je Amerika? Tamo, ono... Znaš ti šta je Amerika? A čekaj, Šone, te pitam, je li boršč cancelovan? Nije cancelovan, ima čak i sad je, kad je krenuo rat, sećate se, smo pričali o tom sporu čije je boršč. Ukrajinci sad tvrde da imaju, da je njihov boršč, ovi Rusi ono, tvrde da je njihov, tako da... Boršč nekako canceluje samog sebe jer nije baš najbolje jele na svetu. Realno da. A ime malo polomiš jezik dok izgovoriš. Ali hoću kažem, znači u Americi si, znači ako išta postoji tamo najrazličitije i najraznovrsnije, to je hrana. Bukvalno možeš da probaš i da pojedeš šta god. Pa evo ti rusko jelo. Da, ti uzmeš boršč. Oni su se ogradili, kao nama su to ponudili. Mi nismo možda ni hteli boršč. A kao vi izgledate kao fanovi boršča. I mi kao šta ćemo? Dobar dan, volite boršč. Dobar dan, volite boršč. Pa ono. Bukvalno, da kao.
Da, mene sad zanima onda kao ovaj, na osnovu čega im je taj konobar baš ponudio. A kakva je to okrepa? Znaš ti koliko je put do Beograda iz Njujorka? Koja je to okrepa? Putuješ koliko? 10, pa, 11 mislim, sati i podeš boršč? Ako putuje Air Srbijom, neće se najesti u avionu, tako da bolje da je on nešto konkretno. Ješće one suve sandviče što kad zagrizeš jednom uradiš ovom. Jeste i onaj neki čips. Da ti se zalepi sve za ne za nepce. Ja ne znam da li njih dvojica odaju taj neki Borat vibe kad idu zajedno. Zato što već su ih zezali za pa, to. Ne neki znam da li nemački ste vidjeli. Mediji neki objavio tekst. Austrijski, ja ili, mislim, da. Neki časopis ili tako nešto kad je igrao basket u Odelu. I radio je ovo. Ne znam da li je vikao yes, very nice. Ali mislim da nije on... Ok, govori engleski, ali je pokazivao thumbs da, up. Da. Možda su ušli u restoran rekli, what is this? I njima je to, tim Austrijancima je to delovalo kao jedan kroz jedan Borat koji dolazi u Ameriku u delu igra basket. Njima, Viktor, smeta jaka Srbija. Pa jest. Dobro, da. Mislim, ajde da ne grešimo dušu, jeste je taj ruski specijalitet. Ali čije je vino pio, ja da pitam. Ali igro je basket, što je američki sport, je li tako? Je li basket američki sport? Jeste. Ok, znači igro je američki sport, ono sa Amerikancima. Mislim da to je naša spoljna to politika. To je naša spoljna politika. I basket kao, i boršč. Jeste, i levo i desno ideš ono, tako da ne znam, možda je to kao hteo da na taj način malo da, izbalansira. Da, njemu su Rusi zamerili što igrao basket i to još sa Afroamerikancima. Da. Ima su rekli šta je bravo druže, šta je, na što čekaj, čekaj, baš mi se prijao boršč. Jel se okrećeš ka zapadu, šta? Da. Ali da bi otklonili dileme, oni su tamo ispotpisivali neke ugovore sa Rusima. Pošto ako boršč nije dovoljan, da. Evo još nešto imamo. Šta nam teško? E, da. To je neki ugovor koji su oni potpisali, konkretno Selaković potpisao sa, jeste, sa Lavrovim. Ugovor koji ne možemo da ponovimo kako se tačno zove. Ja sam morao da uradim screenshot jer nisam mogao ovu frazu zapamtim. Znači, oni su potpisali plan konsultacija Ministarstva spoljnih poslova dve zemlje za naredne dve godine. To je kao plan da će napraviti konsultacije. Plan da će napraviti plan. Pa da, jer konsultacije su već nekako deluju kao neka ako vrsta. Ako čega se konsultuju? Pa to ne znam. Plana. Ne znam. Kažu, Selaković je uzeo da se vadi da se taj dokument potpisuje kao svake godine u 96. još, kao tomu je kao neko opravdanje. Ali Rusija nije ratovala sa Ukrajinom u 96. Jeste, to je možda... ali vidim da niko nije naseo na to, baš su skočili svi ovi neki ambasadori i ovi sa zapada i ovi baš su reagovali na to kao... E pa američki ambasador je baš rekao da Srbija pod hitno treba da kaže šta je stoji. Jeste, kao potpisujete sporazum sa Rusijom u ovom trenutku, kakav god da je sporazum, ovi baš su napravili problem oko toga. Selaković je trebalo samo to da kaže, nemojte da me tagujete na slici. Ne, očigledno je poruka želela da bude poslata. A mislim da je više, Rusija imala interes da pokaže da je neka država i dalje nju priznaje i to neka evropska država. To, znači nije potpisano ono kao elektronskim putem, pa kao niko to nije video, potpisuje se od 96. Da, razmenili mailove samo to. Pazi, od 96. se potpisuje, nikad nismo videli fotografiju potpisivanja. Da, a sad smo videli. Trebalo Selaković da stavi neke lažne brkove i da kaže bez tagovanja. Pa pazi, Lavrov, ja verujem, on je ministar spoljnih poslova Rusije. Od 80-ih faza. On se uželeo malo da nešto ima neku diplomatsku aktivnost, jer čovjek ne radi ništa već. On je video Vulina pre toga, on baš u paklu sada. Da, i viđio se sa Dodikom i to kao i u fazonu daj nešto kao ono da se podsjeti malo svog posla i tako. Ovo mu je baš došlo onako kao kec na 10. Zamisliti kao Lavrova posle svih kao sastanaka sa nekim velikim zvaničnicima ludila tu priča ovo, ono ti sad sediš i pričaš s Vulinom. Da, ali sad koliko sam video... Ukolo dođe Putin i kaže brate, aj završim ovu priču, ne mogu više ovo da radim. Ne znam koliko je tačno, ali kaže su nekim tekstovima da su ga tamo bukvalno svi iskulirali ono u UN-u, kao niko nije htio da sastanče sa drugari, njima. Gde smo večeras, šta ima u gradu? Da, šalje poruku grupno, send to all. E, šta radi? E, ima super neki bar kod mene u ulici, hoćemo u 9. Šta radiš večeras, send to all? Pritom dođe Vulin i kaže mu kao za mir je potrebno dve osobe, a za rat je potrebno jedna budala. Da, tako i Lavrov onda ne pa, je siguran na koga meni, se odnosi. Ti to meni rekao da sam budala? Da, uglavnom da, ali posle toga nakon što je krenula ova bura sa ovim reakcijama na taj sporazum, Selaković je kao krenuo da se vadi i saopštio je da Srbija neće da prizna rezultate referenduma u Donjecku i Lugansku. Kao mi nećemo zbog naših interesa, kao i naše teritorijalne celovitosti, bla bla bla, kao nećemo da priznamo te rezultate. Ali smo jeli boršč i potpisali smo ove konsultacije. Reagovala je i ova iz Europske unije, Fiola von Kramon. Jeste, da.
uzgred, moram da kažem, ima ime kao da je zla ovaj Pipeljugina sestra. Baš je kao iz nekog, ono, da je Harry Potter ili nekog Disney. Da, Cruella de Vil, jedan kroz jedan. Jeste, brate, važi. Fiola von Kramon, okej. Okay. Da, super. Da. I one, to ne bude pozitivan lik nikada. Ne, už. Da, iako deluje onako kao neka dobra princeza kad je pogledaš, ono. Ali, hoću da kažem... reagovala je tako što je rekla kao možemo mi da blokiramo otprilike ove pregovore sa Evropskom unijom. Ne znam kako se... Ako vama nije unija ono kao... Ja ne znam kao... kakva je njena prioritet... ingerencija tamo. Da li ona je upravlja tim nekim blokiranjem pregovora? Ima, sigurno da ona ima. Ima taster za blokiranje. A ona mislim da ima dosta uticaja zato što je ona, koliko sam se sećam, ona je neka izaslanica Evropske unije za Kosovo, čini mi se. Sad. Ne znam, ne mogu to da pohvatam, te sve birokratije mene plaše. Ali siguran sam da ima nekog uticaja, mislim, da pokrene priču. Ali vidiš, Vučić je, on je mudro uvalio Selakovića. Kao, idem ja s Đurićem tu da jedem, idem da proštam s Đurićem, ej, vidi, Crnci igraju basket, aj ti, druže, idi s Lavrovim. Crnci igraju basket. Pa jeste, bukvalno vidiš kao Srbije na Americi, wow, s Crncem igram basket, wow, kakav kliše. I to imam kravatu i lakirane cipele na basketu. I imam pare u čarapi. Da... Pitam, se videli onu sliku sa tom dvojicom Amerikanaca? Znači, bukvalno sam u fazonu, ne bi da budem zla, ali deluje mi kao da im je neko dao ono po 50, po 50 dolara i kao, ajmo doći za čas. Ali nije, previše su upeglani, izvini ali, da dobro, ti kažem. Pazi, njima, sve mi je to previše ono, je very nice. Oni igraju basket na ulici, nailazi lik u odelu i čuje to predsjednik neke države za koje vratno moguće da ne znaju. Ili, znaju, pazi, i čuj, ili možda znaju ma da... Ma ne, on se tu predstavio i ko zna šta im je napričao. Ja znam Jokiće. Da, verovatno, ili ko zna kakve gluposti su čuli od njega i kao bilo im je cool da s njim ono, ja nešto ne verujem. Misliš i da su crnci lažni, znači ja ne mogu... Oni su odavde odvedeni. Ovu teoriju zavere nisam do sada. Kada je u pitanju Vučić, ne verujem ni u kakve slučajnosti, znači ne verujem čak ni u slučajnost da je išao peške i da je prošao pored terena i da je dvojica likova su bili na basketaškom terenu i da je on došao da se slika s njima i da igra. Da, ne verujem ni u slučajnosti. To si baš skliznula u full teoretičar zavere. Baš nemoguća situacija. Dobro, dobro. Verujte mi. Dobro. Ne, njima je to... Veruj mi, brate. Veruj mi, brate, nećeš njima se pokajati. Njima je to sigurno egzotično bilo. Dolazi ono liko dva metra u odelu koji je predsjednik i kao, ajde, daj da šutem. Ima si i ono koji ih je snimio i ono koji ih je slikao. Dok oni tu nešto kao spontano. Ma nemojte ma bre da me zajebavate. Znači, to 100% Suzi dogovoreno. Suzi je multipraktik, ono može sve da snimi, slika i to. Pa moguće. To mi preliči. Može da organizuje statiste za basket. To da. Mi je, da. To mi je prerealna možda priča. Možda je Vučić, sad sam baš gledao i to je velika preporuka, kod Galebe gostovao Šćepa, Šćepine Vragolije, sjajan podcast, sjajno gostovanje i možda je Vučić kao Šćepa, on sam možda putuje, ali ima dron, ima razne kamere, ume da montira, tako da možda on sam uspe to da odigra basket, da se snimi iz više uglova. Leti Željko oko njega na nekom drončiću i kao snima. Samo je... I dalje te nisam uverio. Samo ne veruju ovo. Samo razmisli da pričaš o tom čoveku koji te novatarije i to sve, on to nema pojma ništa i mislim on to ne zna. Ne, on to blefira, on to blefira. Ja u mnoge stvari sumnjam, ali verujem da su ta dva lika bili autentični neki basketaši koji su se tu zadesili. Slučajno. Pa šta mi što si imali zakazanu podne, igramo s Vučićem basket? Ja verujem, pa mislim u Beogradu ti na većini koševa imaš nekog ko šutira. E, ako je ne, evo, pazi, evo podelili smo se, vas dvoje ste ovde da je to teorija zavere, da ti crnci nisu pravi i nas dvojica branimo Vučića, šta da radimo, tako dobro, da me zapalo. Vi u komentarima recite šta mislite, znači nije ovo do kraja ni crno ni belo. Iako su crnci. 100% je dogovoreno. Nema slučajnosti s ovim čovekom. Posvađamo se i propadne News of Podcast, smo se posvađali kod toga. Da li su ti likovi namešteni ili nisu namešteni? Preko Vučić, kraj stvari... spontanosti. Čekajte, molim vas, čekajte. Nisam siguran da on može svuda po svetu gde ide da unajmi statiste. Ma naravno da može, pa mi ne bismo bili ovde da jesmo da on nije svaki znaš ti, korak brate, isplanirao. Znaš ti, brate, koliko je on bogat? Ja znam da on je milijarder. A da. Što mislim, Marko baš... Đurić nije to završio, ono... Možda. Jel ti on dele koliko je pika basket, inače, ali po Bronxu? Ali sigurno je upoznao ono jednog crnca. Dok je trčao. Za ovih godinu dana. Ono. Imam ja prijatelje crnci. Imam jednu mini temu u okviru ovoga. Dobro. Bilo mi je zanimljivo, zato što smo konačno dobili opravdanje zašto vlada i dalje nije formirana. Naime, Ana Brnabić... U, ta vlada je. Da, mi smo to... Jel nama treba ta vlada uopšte? Pritom, znači što je najjače od svega? Znači, Ana Brnabić kaže da su oni, kao tu negde u zadnjem delu mozga, planirali da to bude krajem septembra, što je i dalje
prekasno. Znači, kad su bili izbori, bre. Zar nije to sad prekršen neki rok po ustavu, ha? Pa možda ja su pisali opravdanja, zato što su imali ekstremne slučajeve, kao što su smrtni slučajevi ili bezbednost i stabilnost zemlje. Kao što je Ana Brnović rekla, Vučić je morao da se bavi i ona isto paradom ponosa. A koji im piše Kosovom? Onda Vučić non-stop oko Kosova, da ga cimaju, tu mora da održi mir i stabilnost. Ma ko im je napisao opravdanje? Ne može to tako. Taj rok je i dat baš zato što kao može umeđu vremena se desi gomila sranja. Niko ne računa da... Ali taj rok nije 6 dana, pa u tih 6 dana ti upalo pa nešto, to pa je toliko. Da. Ali umrla je kraljica, ovaj mora da ide u Njujork, da piše taj istorijski govor. Pa su, ona sad mora u Japan. Pa da su napravili vladu, mogla je da umre kraljica na miru. Znaš šta je problem? Vučić je kampanjac. Dakle, to je on, imaš rok za ispit 3 meseca i ti setiš poslednje nedelje da učiš i kao je sad umrla kraljica, ne mogu. Što nisi učio na vreme? A mi smo kao profesori koji treba da prihvate to opravdanje. Pa da, kao zato, niko ne očekuje da će umre kraljica od 100 godina. Zato i batalio ovu školu u košarkašku izgleda, ništa tu nije uradio. Šta se s tim dešava? To sam se ja pitao nedavno. Ništa, vidiš da ne pominje. Brate, ne pominje više nego vladu. Mi smo imali izvešti nakon prvih 4-5 ispita, svaki ispit smo imali vest, dobio Vučić 10-ku. Da, pokido. Još jedna 10-ka, jedan put Vučić nije student. Da li su mu dali kao da odloženo, i to su mu odložili isto, da polaže te ispite? Zbog ovih nepredviđenih kraljice. Pa moguće, imam neko Kosovo, ali mogu da pomerim ispite? Hoćete li da mislite da je slučajnost ako u narednih, na primjer, mesec dana predsjednik okači još neku sliku vezano za... A misliš da predsjednik gleda ovaj podcast i fazone, fuck, imam ispit. Pa, provaljen sam. Ako Neša Stefanović sluša, što ne bi slušao, možda nekad i Vučić. Ja bi bio zabrinut na mestu ovog kralja Charlesa sada, jer kao on je sad sledeći koji može da bude izgovor. Da se ide i na njegovu sahranu. O Bože. Pa ne, samo kaže. I on je mator čovjek. Jeste, ali kaže. Ako se ugleda na majku, poživeće makar još 20. Dobro, da, jeste, sigurno i on menja krv. Ako je povukao na nju, da. Pa i na Čaleta, mislim, i Čale živo dugo. Jeste, svi menjaju krv. Ko je nama onda rok za vladu? Ovo je dan kad mrmota. Kad se Ana vrati iz Japana. Ali ovo je dan mrmota. Big in Japan, mi big in smo Japan. Pričali to se čak i rimuje, kad se Ana vrati iz Japana. Aha, dobro, malo, po malo. Malo mi je mozak eksplodirao, ali okej. Volim što u ovakvim lepim rijama priča čovjek u majici Napalm Death. Ali da. Mi smo pričali o ovome još pre leta, o tome kako je sad će vlada tek što nije, bit ćemo na pauzi i mi ćemo, Bog te pitaš koliko podcasta pričati. Pred novu godinu. Od prilike. Niko nije očekivao da će ovoliko sahrana da bude. E, hoćete da se opkladimo? Ko će sledeći da umre? Bože, Viktore. Ne, nego, ajde da se kao, da li misle da će vlada biti do kraja oktobra ili kraja novembra ili kraja decembra? Hajde, ali isto bih voleo da čujem od ovih ljudi koji nas gledaju da li su zaboravili da treba da imamo vladu, jer ja sam zaboravio. Da, apsolutno. I voleo bih da čujem šta kaže javno mnjenje. To može bude kao oni klip što su šerovali ljudi, oni momak iz Crne Gore kad su ga pitali da li je, ne znam koja je osoba prava za mandatara nove vlade, kad kaže da. Gde znam, ja studiram moje političke nauke, ja ne znam ni šta je na trećoj sam godini, ali ne znam šta je skupština. Jedan od boljih klipova koji sam vidio u zadnje vreme. Jedan od boljih klipova i možda i naš narod bude u tom fazonu, ja ne znam više ni šta je vlada, ili nama treba uopšte vlada. Pa, pazi, mislim, ajmo realno, jel smo mi primetili da nam nešto kao nedostaje poslednjih? Možda, da, vlada. Možda nam je čak i bolje. Ma da bre, sve funkcioniše, imamo struju, vodu, namirnice, hranu još uvek, mleko nemamo, nama je dobro, sistem toliko dobro postavljen da se ono samo država. Tako je, to niko nas nije napao. Ono... Oni, ako se formiraju, postoji bojazan da će sve da se raspadne. Aha. Tako da možda je zbog toga kao neko sujeveri. A sujeveri, misliš, radi uroka ono kao... Ali Vučić je bolje realno, da ne diramo ništa. Vučić je realno pristupio ovom vođenju države kao biznisu. Znači, cilj svakog biznisa jeste da ga napraviš da bude samo održiv jedan ono, sistem... Ali bez sad, nekog upravnog odbora. Tako je. I evo, on je sad zapravo to i napravio. Sad nam ne treba, sad mi vidimo da ne sefer sera. Zato što ima vrhunske ljude oko sebe. One iz senke koji rade. Ali mi se čini da ovo nije neko samoupravljanje, koliko ja vidim, nego je ovo više kao imaš jednog čoveka koji je vlasnik svega. Ali to je njemu bilo. Možda bi mogli to tehnički za ovakve, kao što smo mi, ono koji smaraju, da reše da tako što će ovaj Vučić da promeni ime u vlada. Vlada Vučić. Vlada, da, i to je dragi lakše. Građane, danas sam se formirao. Vučić vlada. Čestitam vam na meni. Da, Vladimir Vučić. Može. Da. Vladimir Vučić vlada. Može i Vladislav. Dovla. Da. Eto, šef vlada. Može? I to smo rešili. Da, mislim, eto jedno rešenje. Dobro. Potencijalno.
Pa sigurno postoji neka kvaka u Ustavu kako bi moglo to da se zaobiđe. Mm. A jako ne postoji, Bože moj, mislim. Mm. Ustav je preporuka. Ustav je tu da se menja. Ma da, da, on je to više kao savjet. Ono. Mm. Kao što je rekla Zorana Mihajlović što je poslala dopis ovim školama, za, to su preporuke ministarstva. Nismo mi stvarno mislili. A ne morate vi to stvarno da poštujete. A ko je, šta je? Ja nisam ispratio. Bilo je za škole, domove zdravlja, staračke domove i tako dalje, da dobro, treba da se dođe do 15% smanjenja električne, potrošnje električne energije, što podrazumeva i da osmanjiš i grejanje i da gasiš svetla svuda i tako dalje, što je, ako slušaš ove iz sindikata, fizički nemoguće da postigneš. A preporuka je da se smrznemo. A Zorana kaže koristite glavu, nemojte da čitate to što smo mi poslali, nego koristite glavu vašu i onda isključite samo svetlo. Pa šta je se Zorana neki Koeljo postala? Bukvalno. Nije, to nije obavezujuće, to je htio da kažem. Da. Mi smo vama rekli kao ovako pa bi trebalo, ali namigne onda. Ali realno koga zabole? A ne, u stvari ne rekla, mi smo tu samo hteli da vas ispipkamo, nego kao da istestiramo teren. Da vide kako će ljudi da reaguje. Ne smo hteli da vas ispipkamo. Cilj je vlade da vas ispipka. Oni su sa svih strana krenuli da pipkaju javno mnjenje, da vide gde su nam tačke pucanja, razumeš? To se zove više sondiranje. Jer za mleko, nestašicu, to možda nećemo da dođemo na ulice, ali brale, ako u oktobru ne bude grejanja... Znaš šta, mi treba da pošljemo dobar primer i mislim da i dalje imamo ove dve upaljene lampe. Mislim, treba da kupimo slabije sijalice, sledeći podcast, da barem kažem... Ovo su one štedljive, Marko. Ovde već imamo štedljive. Ali da imamo još štedljivije. Šta su još štedljivije? Pa ne znam, sigurno postoji nešto. Za 15%. Znaš šta je još štedljivije? Da možeš pedale da vrtiš dok pričaš i da pumpaš ove... Ili da 15% podcasta budu ugašene, ove dve lampe. Da to ti ili... prvih 15 minuta budu ugašene i onda ih upalimo. I barem onako da stavimo neke one sijalice što čkilje. Onaki baš siromašne. To je one takozvane hipsterske. Što gledaš u mene dok to izgovaraš? A Joko, mene će. Ja imam normalne sijalice u kući, ne znam o čemu pričati. Znaš u Cetinskoj kakve su sijalice. Jeste to. E, idemo dalje. Znači, sledeći put kad budeš seo na pivo u Cetinsku, bukvalno ću tražiti da se okupi možda ekipa mi, da te linčuje. Možda mi zabrani ulaz u Cetinsku, možda bude moja slika i ono precrtana. Sram te bio. Ali čekaj, ali oni tamo imaju neki sindikat Cetinske ili upravu, ko će ti zabrani? Mislim, ma tamo, to sve komunjari, ja mislim, da. Pa ne, hoću kažem, ne postoji neko telo koje će ti zabrani ulaz u Cetinsku. Trebalo bi da te bude sramota. Druže, mi nemamo vladu Srbije, valjda nemamo ni vladu Cetinske. Možda znači, su oni bolje organizovani od vlade. Treba da te bude sramota da sledeći put održa pobjedu. Evo ovako, da kažem javno. Ako mi bude li neko video Marka javno Dražića u Cetinskoj ulici? Čekaj, samo u kafićima ili ne smiješ ni da proštam ulicu? Znači, parking ne smiješ da kročiš. Od onog parkinga unutra ne smiješ. Znači, nijedan koncert za Novu godinu. Kakav kanda kođa i nebojša. O ne, hteo sam baš da idem u Cetinsku sad Arta na koncert. Znači, Arta Lili, ma bilo koji koncert, bilo kako pivo. Kako ću ja bez Artana Lilija sad, objasni mi. Ne znam, druže, sedi dole pa ono, gledaj kako mi uživamo. E, ništa ne brini, znači ona malo nije u toku. Ta Cetinska je ono kao demode već ovaj. Sad se taj hipstera i pravi hipstera preselio dole ispod pruge, ono, kad prođeš donji Dorćol, imaš dole ono silose i te, znaš. E, da. Tako da, to je sad prava stvar. Ovo je za bumere među hipsterima. Pregazilo te vreme, koleginice. Da, ne pratiš uopšte. Bukvalno ste me duplo izređali, znači, prvo da sam ono hipsterka, a onda sam propala hipsterka. Da. Ne možeš da ispratiš. Hipsterka koja je pregazila vreme. O, nikad nisam čuo propala hipsterka. Sram vas bilo. Pritom sam baš za vikend bila na hipsterka. Zato nije plao nazav. Treba da uradimo visit karti, ali savjeta Miletić propala hipsterka. To je kompliment. Sledeće vizit je... To je kompliment jer si sada kao fancy. Sad si okej. Okay. Mm. Da. Ovo, to ćemo da ti oštampamo na sledećim vizitkama. Prevazišlo si i hipstera i toko naš. Da. Ali ujedno i malo si ostarila. Ma dosta, ali... više sam maltretiranje mene, znači dosta. Malo sam ostarila, ti si ostario. U najboljem, ali godinu. On misli ono kao sazrela si. Znači. Ja sam žena u cvetu mladosti, bukvalno. Idemo dalje. Dobro. Ali ljuto. Sledeća tema, isto velika tema, nije baš, mislim, vesela kao prethodna, mobilizacija u Rusiji. Jo, da. I sad, ljudi je masno, klik ću X. Ali čekajte, ima Miše Vacića. Misliš da gasi? Biće smešno, ne. Imam ruskih youtubera, ima Miše Vacića, ima Firera. Jeste, svačega ima u toj temi zapravo. Mislim, nije baš vedra tema za Ruse, naročito za ove što su vojno sposobni.
Ali mi ostali kao možemo malo se našalimo sa cijelom tom situacijom. Ne, za ove koji su vojno sposobni u Rusiji, a voleli bi da idu u rat, za njih je strava. Za njih je super, da, super. Ali ne znam koliko njih ima, a koliko je ovi što ne vole baš pa ja rat. Sam gledala onaj autobus prve ekipe koja je poslata da se bori i nije, ne delo mi da su nešto u fazonu. Gde to ima da se da, gleda? Ja sam vidio, da, ja gledala sam snimke protesta u Moskvi i ljudi koji su direktno s protesta ih vode na... Oni koji su hapšeni direktno su odmah mobilisani i gledala sam snimke ispred autobusa gde žene, majke i ćerke prate svoju braću ne, i očeve. Ne, sigurno je mnogo takvih videa, mada ja zaista verujem u svakom ratu imaš neke napaljene ljude koji idu tamo da ratuju. Imaš samo što je da, problem je ovde što dosta ljudi ne zna zašto ratuje ono, sa strane Rusije. Znaš, kao, ako te napadne neko, ti ono, imaš motiv, braniš se i kao braniš svoju kuću, svoju zemlju i sve to kao sve što imaš zapravo i kao imaš neki motiv i motivaciju. A ovde kao ne znaš zašto ideš tamo uopšte, kao koji je cilj, šta treba da se uradi. Malo je čudno cijela situacija, zašto te šalju tamo uopšte. A i pitanje je da li kad bi skapirali šta se dešava, da li bi ljudi bili za to, ne znam ko je to objašnjavao, da kao u startu nije urađena ta delimična mobilizacija, zato što bi to bilo direktno kao pitanje referendumsko u suštini, da li hoćeš da li si za rat ili nisi za rat, a postojala je velika opasnost da ljudi nisu za rat, kao što sada već vidimo na delu. Da, ali čekaj, ne vjerujem da je baš neka praksa da ti pre svakog rata imaš referendum da li si za rat. Ne, mislim konkretan referendum, ali ako ti pozoveš na delimičnu mobilizaciju ili mobilizaciju, ako krene da ti masa ljudi beži, to ti je sam znak da neće ljudi u rat da se bore za to tvoju ideju, mislim, nije kao sad na papiru da ili ne. Ja mislim da gomila ovih ljudi što su napaljeni da idu u rat, da su oni već bili u nekoj vrsti vojske. Pa da li, jeste, znaš šta? U ovom prvom talasu koji nije bio rat, nego je bila specijalna operacija. Tako je. To sam teo da kažem. Ne znam koliko ih je ostalo koji su napaljeni, a kao bodre iz pozadine, kao je... Da, pa mislim da niko nije napaljen toliko da iz bodrenja pređe u odlazak na ratište. Mislim da je vrlo malo takvih. Ali ovo što si rekao je tačno zato što recimo iz Čečenije, Kadirov, sad kad je ono oglašena ova mobilizacija, on je rekao mi smo poslali ono što smo hteli da pošaljemo, to je naš maksimum i kao više ne šaljemo kao ljude tamo. To je to od nas. To je to od nas, da. I tako da, to je to, ti napaljeni što su se ložili i on se loži u početku, on je poslao svoju vojsku, mislim prošli su kako su prošli, sad je u fazonu, neću šaljem ljude da ginu. A kad smo kod napaljenih ljudi, šta je sa ekipom odavde? E, to je posebna priča, da. Znači, ovo je mogo da uđe u kategoriju nije njuz, je li tako? Da je Miša Vacić pozvan od strane ruske delegacije da ode u Rusiju i da će biti smešten u hotelu koji se zove Ukrajina. Jeste, ali tu se stvarno... Miša je ušao u Ukrajinu. Da, ali to je ono, ne znaš šta ti je bizarnije, da li to što se tako zove taj hotel, meni je bizarniji detalj da je ruska država njega zvala zbog bilo čega, znači kad su oni spali na Mišu Vacića da im prozvode. Ja se izvinjam, nemoj, sad se ogreši čoveka i sti gledao on i njegov snimak kako tuče u brazu. A misliš da je Putin to gledao? Putin je rekao, treba mi ovi ninja. Ovoj čovek mi treba. Ali smeste ga u hotel, nemojte da ga šaljite na ratište. Ovoj čovek pravi razliku. Ovoj će da vrati Ukrajinu u okrilje Rusije. Samo ga pošaljite u gaćama i ide i šamara. Ja imam jedno pitanje. Znači, je li on pozvan tamo da ode malo da izbleji, da se popriča sa Rusima ili da ide da se bori za Rusima? Pa on ne zna priča bre sa Srbima. Jer meni ne deluje da je on pozvan da ide da se bori. Nego će onda bude smešten sa patriotama tim jeste, u hotel. Jeste, on je došao, znaš, ja sam to zamislio onako vizualno kao to njegovo objašnjenje. Kad je rekao kao da ide da podrži mobilizaciju, ja sam to zamislio kao da bukvalno lik stoji pored nekog autobusa i ljudima koji su mobilisani, kao to samo napred, možeš ti to. I zamisli sada, zamisli da si ti Rus koji je protiv svoje volje poslat u rat, mobilisan si i još te ne ispraćaju, Miša Vacić ti nešto pruža ruku i nešto ti maši i bodrite. Pa kao veći patriot od tebe. To je bukvalno dupli pakao. Da, on je posle objavio kao da će da bude tamo na tom referendumu u Donjecku ili Lugansku, ne znam tačno gde kao će biti međunarodni posmatrač. Ali super mi je jedna rečenica koju je rekao, to jest napisao, kaže Rusija je svakim danom sve bliža Srbiji ne samo kroz jačanje veza naša dva naroda, već i geografski. Sad ja ne znam kako on to zamišlja. Pa zato što kao kad se pripoje... Pomeraju se metar po metar. Ako deo Ukrajine pripoje Rusiji, taj deo Ukrajine bliži Srbiji. Pa aha. Sad kad je bila kontraofaziva, onda su se udaljili. Onda su se udaljili, da. Pa da, mislim, nije baš...
srećna sad ova kontrolna pozicija. Čudno mi je to da njega Rusija zove kao bilo šta. Zato što mi nekako mi Rusija preozbiljna država. A šta je sa Sigalom? Šta je s tim nekim ljudima koji su bili ortaci sa Putinom? Denis Rodman. Pa možda, možda oni i oni... Oni sa Kimom, beš? Da. Ali vjerovatno bi došao i tamo. Vjerovatno, da ga pozove. Kao, zove Sigala, odbije poziv. Ko je sledeći ratnik? Miša Vacić, zove Mišu. A šta je Kina rekla da pitam ja? Kina? Na delimičnu mobilizaciju. Ne, no, oni se nisu ništa izjašnjavali posebno od onoga sastanka kad su rekli Putinu nije vreme za rat. Ali zanimljivo mi je, ti si imao komunikaciju sa Mišom Vacićem. Je li tebe pozvao da odeš u Rusiju? Ne, ja sam imao jedan tweet onako ništa posebno kao nije sad. Ništa posebno, pazi, slušajte tweet. Nenade, ja poznajem Marka Đurića, ali ti se dopisaš sa Mišom Vacićem. Ja ne znam šta je gore. Ne, Viktore, s kim mi radimo? On je meni samo jednom odgovorio. Ja sam sad tako njemu počinje odgovorio. I sad, to sad već prerasta u komunikaciju, pa možemo da vidimo do sledećeg podcasta šta kad će se desiti. Kad ćete na pivo ti i Miša? Da, o čim dođe iz Rusije, mislim. Vidjet ćemo koga kako je bilo donjesto. Mišom Vacićem. Ko će pazi, koga da sinuje? Da, ja sam napisao ovako, bila bi mnogo jaka fora da Mišu Vaciću u Rusiji random negde navataju na ulici, strpaju ga u autobus i pošalju u rat. Dakle, ništa posebno. Ali nemaju tako malu uniformu. Imaš ono neku granicu u visini. Jeste, da, kao morao bi, pa mislim, morao ruske bili, majke bi posebno morale da. Dajte uniformu XS. Da, uglavnom, Miša to baš nije primio najbolje i napisao je ovako, još bolja fora će biti kad vam tata Soroš uskoro pogasi financije zbog nastupajuće energetske krize, ali vas ne prime nigde na posao na zapadu jer ste ipak Srbi. A što će Soroš da nam pogasi sve zbog... Ne znam. I što ne bismo dobili posao što smo Srbi? Možda Miša zna nešto što mi ne znamo. Pa kao Soroš isto vodi račune o štednji i on mora kao da sad mora kupi da isto štednji vesilic. Ali što mi ne bismo dobili posao negde na zapadu zato što smo Srbi? To ne razumijem. A i ta priča o Sorošu, to je tako ono 2000-te, mislim, ono... Pa, na kraju krajeva sa Sorošom je Vučić ortak. To sam teo da kažem, da. Mislim, taj Vučić sa kojim je Miša jel ortak i služi mu kao za neke te, ono, nepodopštine. Neka treba, taj tvoj Vučić se sastaje sa Sorošem. I starijim je... Sorošem i mlađim Sorošem. Ne, samo s mlađim. Ali upoznao i starijeg, a jeste, da. Sad jeste, ja mislim... Jeste, jeste. Da li je Dritan se beše slikao sa starijim Sorošem? On čini mi se sam vidio neku fotografiju. Sad ovih dana. Da, da. Moguće, Njurku, da, pošto je u Njurku, da. Tako je, tog Soroša znaju bukvalno svi osim nas. Da, nije to kao sad ti ćeš da me diskvalifikuješ time što mi pominješ Soroša, jer kao i tvoj šef se sastaje sa njim. Šta ti kažem? Ma neka si ga, kako se kaže, disova. A to mu objasniti na pivu, što on je lepo, na tenane. Oću ako ga ne pokupe negde i pošalju na ratište. A što je otišao? Nije mi jasno što je otišao u Rusiju. Koga je zvao? Da, kao da je neki influencer. Kao pa kada on Rusi... kaže da su ga zvali ovi. Ja ne verujem. Ali to ja da verujem. Kao da je on ima takav autoritet da kada ga Rusi vide će biti fazono evo kad me Miša poziva pa idem. To, taj deo mi nije jasan jer Rusija i dalje nekako pada mi Rusija u očima. Pa jeste, Viktore. Ako kao su spali na Mišu Vacića, ne mogu da verujem. I Vulina. Tipa, da je hipotetički, da je stvarno Steven Seagal došao i rekao Rusi, braćo, idemo na Ukrajinu, to bi moglo da nekoga napali, jer on je ratnik. Mm-hmm. Ali stvarno je poražavajuće. Ali izgleda da su se svi pametni ljudi malo ogradili, bili u fazonu, otišao si predaleko u Razoru. Upravo to, i onda ti je prva sledeća zamena Miša Vacić. Dobro da nije otišao Đorđe Vukadinović. Da, ali... Da, ali mislim... Pa i to je ipak ozbiljnije od Miše Vacića. Pa jeste, da. On bi umeo da kaže. I što, na primjer, nije Vladimir Đukanović otišao? Ne. Đuka je na vreme... Đuka se prešao meni o ploču. Jeste, da. Ali super mi je što je u ovoj situaciji čak i Goran Davidović Führer ispao razumniji od Miše Vacića. E da, to je bilo jako zanimljivo. Da, Nekoga je pitao na Twitteru, on je okačio rusku zastavu, dakle Goran Davidović Führer, ko se ne sjeća, to je onaj lik što je upao u Novom Sadu. Tomu nije sad više zvaničan nadimak. Više nije Führer, da, sad je Goran Davidović. To je svi ga tako pamte. To je onaj lik što je pre više 10 godina upao na neku tribinu u Novom Sadu na filozofskom fakultetu. Jeste, i sukobljavao se sa antifašistima u Novom Sadu. Jeste, i on je u bekstvu već više od 10 godina, koliko sam razumeo, van Srbije, jer je na nekoj poternici. Ali sad se vratio, ja mislim. I se vratio? Ja vratio se nedavno, čini bio se. Bio jako dugo onda van Srbije. Zastarelo je, da. Aha. Znaš što je problem? Zašto ga svi znaju kao Führera? Zato što nije imao Bebu Popovića da mu uradi rebranding cijele ličnosti, sam, kao Vučić. On sam sebi radi rebranding. Ali znaš što, kad imaš nadimak Führer, baš teško mora se rebrandiraš. To je baš ono... Čoveče, Bulevar Ratka Mladića, o čemu pričamo, mislim, pa smo zaboravili. Ali Führer je baš, mislim, on van kategorije. Ali
vidiš, on je skinuo taj nadimak Führer, zato što čak i on zna da je nacizam loš. Ne. Mislim da je samo u fazonu malo treba da se smiri, pa će da... Uglavnom, okačio je rusku zastavu i napisao je: Velika Rusija uvek ustaje kada dogori do kraja, dosta kasno, kada je neprijatelj na pragu, dugo se ovo čekalo, bratski ruski narod, bla, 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 slava Rusiji, s nami Bog. I nekoga pita: kad ideš u dobrovoljce, nisu valjda karte preskupe? Kaže on: to je u Srbiji krivično delo. Naši su već odgovarali za to. Ali kako je Miša super otišao? Super je što... Na poziv. Super je što to o poštovanju zakona kaže lik koji je bežao pred zakonom 10 godina i krio se. Znači, bio je na poternici i nije tad bio legalista koji poštoje zakon. Znaš šta, i fašisti su postali legalisti, mislim. Šta se ovo dešava s ovim svetom? Bivši fašisti. Ali super mi je što svi desničari u poslednje tri nedelje ili malo još dalje od desnice se pozivaju na zakone Republike Srbije kada nešto ne smeju da urade. U smislu, Boško i ova Milica. Da, oni nisu izašli na paradu. Mi pašemo zakon, da. Mi nećemo da idemo na litije, nećemo da se borimo za Rusema, našu braću. Ne, zamislimo da Boško kako priča tako. Nećemo da idemo na litije. Je li ovo bila Milica ili Boško koga se... Kombo. Mešavina. Ketchup, ketchup. Dete Boške i Milice bi tako zvučalo. Dobro, u svakom slučaju bila je i ta lažna vest Informera, jesmo to pomenuli. Nismo pomenuli to, da. Nismo pomenuli, ali da, bila je lažna vest, neko je napravio kao naslovnu stranu gde se kaže da su Rusi pratili koliko im naši ovde... Koliko ko lajkuje. Da, koliko daje naši podršku. Sugrađani daju podršku na društvenim mrežama i da su napravili spisak tih ljudi. I da kreće mobilizacija. I da kreće mobilizacija, da će biti pozvani da... Spisak influencera. I to je super koliko je mnogo ljudi poverovalo tu vest. Čak i ljudi koji su na ovoj drugoj strani, koliko ljudi apsolutno ništa ne veruju Informeru. Ali, da vas vidim sad, ajde. Mnogi žele da veruju ovu vest. Jeste, da, ali mnogi su prećutno to šerovali bez napomene da je fake news, da bi trolovali ove rusofile. Pa kako su reagovali oni? Bilo je dosta različitih ono komentara, mislim, negde sam video neko napisao da je to okačio na nekoj toj rusofilskoj grupi i da su ljudi bili odlepili kao u fazonu otkud ovo, šta je kako ovo. Kako se iz ove grupe izlazi ljudi? Da, jako je bilo malo onih koji su pitali gde se prijavljuje za ovo. Tako da... A možda je to stvarno, mislim, ja kad sam čula da prošle nedelje smo nešto pomenuli, ja sam baš pitala iz onog jednog što je bio voditelj Pinka pa išao kao dobrovoljac kad je bilo... Počuča, da. A baš mi je prošlo kroz glavu od svih tih silnih ljudi koji su bili toliko ono bespogovorno za podršku Rusiji i tako dalje, ajde da kažeš da je i više od pola samo eto na papiru, ali sigurno možda postoji neka kritična masa ovde ljudi koji bi stvarno se spakovali i otišli, i da je u tom slučaju stvarno moralo da se i sa lažnim vestima i sa ovim komentarima... Ja nisam siguran. Ma ne bre, to je, znači, ja mislim da to ono kad bi se sad stvarno sprovodilo neko istraživanje ili to kad bi se kao stvarno mobilisali ljudi koji hoće kao dobrovoljci, to bi bilo nešto tipa ono 100 ljudi plafon. Misliš da je Vukadinović i Dule Savić ne bi otišli? Nema šans. I one i Đilasov kum, kako se zove? Ali meni je 100 ljudi, dosta ljudi. Mislim da ti odeš za ideju neke druge zemlje. Jeste, ali je mnogo manje ljudi nego što je deklarativno. Pa jeste, da. Da li je Lord Byron išao u Grčku da rata? Znaš, ti kad pogledaš... To je bilo drugo vreme. Ljudi sve manje i manje vole rat. To jeste, sam, da ne vole ljudi rat kad moraju oni da ratuju, znaš. Kad je ovako malo dalje pa navijaš pa kao svašta pričaš ono u tom žaru i sve to je kao lako, ali kad treba da uzmeš oružje i da ideš tamo nije baš... Zato što ima dosta filmova sada koji su ljudi pogledali i kao videli kako izgleda rat kad ga snimi Spielberg. Da, ranije su bili baš kao ložački ratni filmovi, jeste, ali posljednjih godina su sve više antiratni. Da. I nije čak ni kad je ložač, čak i kad je ložački ratni film, ti opet vidiš kao iz blizine kako nekome noga odleti. Jeste, ali oni dobar pobedi na kraju. Pa dobar pobedio, ali uz koju cenu? Ali aj ti idi u rat posle apokalipse. A koliko onako, okej, ljudi pogine? Pa ne, mislim, ti si imao ono, znaš, i kad je bilo ono 2014. kad je krenulo sve tu u Ukrajini i kad su svi ono kao, aj, oni imaju tamo nacisti, nemam pojma šta, i kad je počeo separatizam u tim, ono, delovima istočnim, ti si tada imao ovde gomilu ljudi koji su bili u fazonu Donjecka republika, bla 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 i sve to, od svih tih ti si imao tipa ono, možda plafon 10 ljudi odavde koji su stvarno i otišli tamo na front, na to ratište, i to su bili Počuča, onda neki onaj Dejan Berić i neka ekipa koja je
bila umešana u pokušaj državnog udara u Crnoj Gori. Znači, to su ozbiljni ludaci. Znači, nije to on lik na Facebooku Kenja nešto, pa kao dune mu i uzme kako pušku. Kako si iznervirao, mnogo dobro, mi se zviđa. Ali oni su u isto vreme verovatno i plaćeni. I onda kao jesu, to da je neka kinta jesu, za da, koju si ti spreman su da izgubiš kako nogu. Kako si plaćen ako, ako kršiš zakon? Jer tvoj, ne, nema, je li to sad ovo nov neki zakon koji kaže ne smiješ da ješ da se boriš? Ne. Taj zakon je važio, pa Počuča je odgovarao po tom zakonu. On kad je došao ovde, on je osuđen na zatvor. A znači on je bio plaćen u Rusiji, a ovde da, osuđen? Oni su, navodno. Ne, šta je da tu prvo pogrešno reći? Pa ne znam. A, da navodno. Navodno. Ne, oni su, mislim, nije čak ni navodno, to je poznato da su bili plaćenici tamo. Okay. Ono, kao dobijali pa su kjentu. Pa u stvari oni su Viktor, strani i ti, plaćenici. I ti, Viktor, imaš platu, ali sramota imati platu. Ne, ali ja sad ali evo razmišljam. Ali sramota je ne znati koliko ti je plat. Evo sad razmišljam, to je kao... Mišljam Viktor kao plaćeni kada ratiš, to ne zna koliko mu je plat. Ljudi je čekaj, nama lego prvi šta da platuje. Šta mi sad ovo leglo? Zašto je ovo honorar? Pa voleo bih da znam na papiru da zašto, zašto gubim život. To je isto kao... I koje su to pare za koje si spreman da ideš da ratuješ? Jel to ono pitaš kao... mene? Pa ne. Ne, ja sad iskreno pitam sve vas. Pazi, ja se ne sjećam cifre, ali sam bio u fazonu kad sam video kao brojku, bio sam u fazonu za ovo si otišao tamo, ono, nije neka cifra. Nije, oni ono... idu zbog ideala, a to je prosto uzgred. Jeste, da. Ja mislim da bi se slomila kad bi bila na ratištu. Ali psihički potpuno, prosto ja bi vrištala sve vreme od straha. Znači, pa mene sada ideja da puca oko mene i da mi sad kao nekako bežimo kroz neke rolove. Misliš da si ti posebna, da bismo svi mi bili cool kao u fazonu strava? Mislim... Ti će da vrištaš ako ne bude grejanja, mislim. Ja bi isto vrištao. Hoću ja? Ja, da, si, ja sam isto emotivan. Ja ne bih vrištao zato što bi me upucali u prvih minutu. Pa moguće, pa moguće. Ali ti ideš u teretanu. Pa da, pa šta mi vredi? Ti bi mogu da potrčiš. Što si krupni, veća šansa te pogodi metak. Ne, treba biti sitan, mršav. Rat uopšte nije smešna tema i nemojte da se smejete. Ne, nije smešna ali tema. Ali kad zamislim tebe kako vrištiš na ratu, što smešno pričam, nije. Da, pričamo ono kao kako bismo se mi ponašali u tome. Mislim, ne daj Bože se desi nekada moramo da učestvujemo u ratu. Ja stvarno ne znam, mislim, to je ono... Vidiš, mi čak ni ovaj rat 99. ne priznajemo za rat, a bili smo svi u njemu. Mislim, u smislu kao tu smo bili. Nismo doduše bili baš kao pod vojnom opremom, ali bio je neka vrsta rata, ajde da kažemo. Pravio si rošti svaki dan. Mene to sve, da vam kažem nešto. Ne, pazi. Mene sve to toliko plaši da ja sam razmišljala skoro nešto o tome i kao sad kad bi krenuo rat, ono, sranje i po grad, da nas bombarduju opet i tako dalje, tako bi se pokupila i otišla u neku džungletinu isključena apsolutno od svih džunglu. Pa mislim, ono, priroda naša po Srbiji, ali negde gde neće da ja vas gađaju. Tipa Deliblatska peštara. Ne, nego tako neki dobro, pored da, reke. Teorijski ti možeš negde se sakriješ da te zobiđe ceo rat ako se dobro kriješ sve vreme. To ti je nebezbedno, jer ti moraš da znaš koje džungletine po Srbiji nisu strateška mesta. Znači, ali ti najbolje imaš, ti da pa odeš... Sigurno neću da idem tamo odakle mi je baba gde ona ali, imaju... Imaš dosta lokala u Cetinskoj koju ne može niko da nađe. Prestani. Imaš onaj zavučeni lokal, ja ne mogu da nađem nikad neke tamo kafeće. Tako da... Zamisli tek da ga nađu, ne znam, Nemci. Ono. Ljudi, idemo svi tamo ako izbije. Da. Ako ne idemo tamo, idemo svi na selo kod mene. Da. Jel to strateški bitno selo za... Ne smiješ da kažeš koje je selo. Nećemo da pričamo sada. Selo, aha, da ne kažem koje je da nas ne bi... Meni se čini da treba da kupimo neku vikendicu na reci. I da imamo i čamac i u slučaju da krenu da nas napadaju da možemo čamcem da odslovimo. Jeste, pa podmornicom da me skenjaju. Kako smo opet došli do toga da kupimo čamac? Znači, i kuće na reci. Ja mislim smo bezbedniji u slučaju rata u pećini nego na čamcu. Definitivno, ali to je već moja teorija. Pećinu breće da dođu okupatori da zauzmu odma. A što njega briga za neku sojenicu tamo na Dunavu ili Savi? A sojenicu kupujemo. Da. Ništa, ako prodajete neku dobru sojenicu, pazi, ja ali mislim. Da nije blizu strateški važnih... Nečeg bitnog, da. Ali definitivno moramo nešto da smislimo neki plan, jer ja sam gamer amater, ne znam da li znate. O Bože, Bože. Gej. Gej amater. Gej amater. I kako ti ide za sad? Ja koliko si se otvorio? Kad postaš profesionalac? Ja sam gamer amater i sad kad igram te neke igre, a većina igara je tog tipa kao neka pucačina, to je, znači ti tu imaš kao ne ubiju te odmah ako te pogodi metak na primjer, može da te pogodi tipa 10-15 metaka samo ti se malo zacrveni. Da, kao nešto pa ti se obnovi energija, znači ti to nije realno, ti ne pogineš tu odmah. I pritom mnogo ima onako više kontrole nad situacijom jer kao ti nisi u ekranu nego si ono kao tu i imaš džojstik
I to je, znači, već je to mnogo haotično i zeznuto. Ono. Zamisli sad da si u toj realnoj situaciji ono, bez te kontrole i samo jedan metak je dovoljno. Ali ne možeš, onda moraš da promeniš imidž. Znači, ne možeš da imaš imidž, ja sam metalac, idem u teretanu, igram pucačine i onda kao ja bih poginu ratu provizati. Ne možeš da stavljati u te stereotipne okvire. Znači, to je koji za programere. O, nije, on ali, je, bre, u stvari nežna duša. Ja sam, bre. Da, ja sam zaista nežna duša. Čekaj, ideš u teretanu, ali slušaš James Blunta. Slušam ja svašta, mislim, nije sad ovaj... Pusti neka čovek Jelenu Kitić, ma jeste, da ga razgali. Ovo je potpuni, čovek je fake, ne znam, jel znaš da napraviš dva albuma na Pondeta, ne znaš. E, tako da, to smo rešili. Ali, kako ja, je besplatno ovo brede što radi ne, ali znaš šta, ne, ja jesam ovaj kao to, ne znam, metal teretana i to, ali ja se nikad nisam ložio na rad, znaš, to je ovaj malo problem. Ušao i radljevo sve čekaj, za dve sekunde. Slayer ima silne ratne tematike. Ima. Ima oni, Sabaton ima cijel, ali, sve albume u prvom svjetskom radu. Ali imaš band o kojem sad pišem tekst koji je, svaki tekst mu je ono kao ratna tematika, ali su u suštini antiratni band. Tako da... Ti, slušam antiratni metal. Pa da. I Slayer je sigurno antiratni band, ni oni sami ne bi išli u rat. Oni lik ima eksere ovde. Pa ima eksere, ali on ti ukazuje na to koliko je rat grozan. Koliko su ekseri opasni. Kao jest. I svi ti filmovi što su snimljeni ratni, a zapravo su antiratni, jer ti toliko dobro vidiš tu koliko je to krvavo i koliko to nije za tebe. Tako i Šone, verovatno, kad gleda sve te bendove koji Cannibal Corpse, ti bi pomislio posle toga nikad ne želim da jedem leševe. Da, ko zna šta će ovaj lik da uradi? Šta slušaš ti, Cannibal bre? Cannibal Corpse, to znači da... Kako jedenje leševa? Pa malo peta, bre. Pa tako se zove band. Ne, ovaj je okej, okay. Znači imaš ti, kao što je recimo Sabaton koji smo pomenuli. Koje sam sad, ja pomenuo. Ti si pomenuo. Posle ja ne znam oni metal. Oni su čak imali kao neke optužbe to kao da glorifikuju... Sad nerviraš što ne zna ništa tematici. Da, imaju ovaj, optužbe da glorifikuju rat i slično. Oni su u fazonu, mi samo pričamo priče koje su nas inspirativne su bile, pa su imali tačno. Priče čak i o, ne znam, oslobađanju Beograda i ono, dosta toga ono, opisuju samo kako je i ti neki onda događaj, kao ono. Slušalac zgaditi se život kad pomisliš na rat. Pa da, mislim, to sad zavisi od slušalca. Ako je neka ložana, može da shvati i pogrešno. Nisam ali, primetio ali, neki porast ali, sada. Ali to ljudi jeste koji... problem inače sa umetnošću, što recimo film Rane, ajde, nije ratni film, ali to je zaista velika bila kritika kriminala i tih jeste, godina. Da, ali su ga mnogi shvatili mnogi, drugačije. Mnogi da. Ljudi su reagovali kao posle Južnog vetra, kao mi se puca i slično. Ali da li su otišli stvarno u rat? Ja ne, nisam siguran. Znaš, oni se kao... Nisu, ali se lože malo na ono kriminal, malo ali to, teretana, tu, dilovanje, to u nešto kraju. Sino, navodno. To je sve i dalje mnogo bezbednije od rata. Jeste. Mada tribina nekad ume da bude baš zajebana. Da, dobro, to je, to da. E, a šta će još biti zajebano? Tu temu nismo napisali, ali sam se sada setio. Ono što će biti još zajebano u narodnom periodu je popis stanovništva, ne mogu da izgovorim. To Kog jeste problem. Pa mi smo već jedan popis preživjeli 2010. Pa na svakih 10 godina mi preživimo po jedan popis. Da. Što to radi? Što je to opasno? Pa ti nisi ispratila priču. Moramo da se prebrojimo koliko nas je. Popis se vrši jednom u 10 godina, ali ovaj popis se razlikuje od svih prethodnih, što sada mnogi teoretičari zavere koji su bili protiv vakcina, koji su, ne znam šta već, prošle godine, prethodnih godina ukazivali na neke opasnosti, sada su targetirali da ovo velika opasnost. Pre 10 godina nije bilo toliko teoretičara zavere. I onda niko se nije bavio time kao u fazonu da li da dam svoje podatke u popis ili ne, nego su svi rekli kao u fazonu... A što je problem da daš to pitam? Jel ne? Zato što možda posle s tim tvojim podacima mogu nešto da... Nešto rade. To Amerika i Engleska zloupotrebljavaju i onda znaju sve o tebi. Da, znaju gde živiš i onda ti pošalju na adresu, na primjer, nešto što ne želiš. Mislim, to sam lupio sada. Kao, na primjer... posljednji album Cannibal Corpse ili poziv za mobilizaciju. Pa na primjer, znaju gde živiš i onda automatski mogu da time manipulišu. Ali to je stvarno fenomenalno, to sam teda kažem u prošlom podcastu i zaboravio sam. Dario Hajrović je baš napisao na Twitteru kako će verovatno sledeća tema za teoretičare zavere biti popis stanovništva i bukvalno 2-3 dana nakon toga su krenule Viber prepiske i upozoravanja da nikako ne otvoriš vrata popisivačima, da ništa ne odgovoriš ne jedno pitanje. Jel ti smeš zakonski da ne kažeš ništa, da ne otvoriš vrata, da se kriješ? Ba, ne smeš, mislim, smeš da se kriješ, ali kažnjivo je po zakonu, mogu da ti održu neku kaznu. Mislim da smeš da ne odgovoriš na neka pitanja. Imaš, ne znam, 3 ili 4 pitanja na koje kao možeš da ne odgovoriš. Ono, nacionalnost, veroispovest i to. Ima, da, nešto što toga kao... Toga se sećam. Nešto adresu, jel možeš da im kažeš pogrešan broj?
Kako kad ti se ispred vrata stoji? Pa nema veze. Ja sam... Ako dođe kod tebe, teško ja ću to da prođe. Ja sam broj 76. Ja sam Volt dostavljač, ovde ne živim. Gospodjo, na vratima vam piše 23. Ne, to je 76. To vi tvrdite. Da, pa ne. Ali bit će stvarno poražavajuće ako shvatiš da, ne znam, određeni broj ljudi nisu zavedeni jer su bojkotovali da otvore vrata po posjevačima. Pa kako ćemo znati onda koliko nas ima? To je... Kako ćemo znati da nas je više nego Hrvata? To je ključno. To je jedina poenta popisa, valjda. Da, pa jeste, stvarno. Pa koja je druga? Da li Beograd ima više od 2 miliona stanovnika i ono što je još važnije, da li nas je, koliko nas je više od Hrvata? Zašto ljudi sada neće da daju? Pa ne znam, mislim da su to isti oni koji su se plašili, recimo, čipa na... Je li to prešlo sa zapada, ta paranoja? To je ovi QAnon i tako to? Pa da, ali ne znam koliko se to primilo. Mislim, ne znam koliko će se kod nas primiti i ne znam koliko se... Možda se u Hrvatskoj još više primi, pa njih bude onda još manje. Deep state, to se zove deep state. Jeste, deep state. Pa verovatno, mislim, sve to što naši teoretičari zavera to sve dolazi sa zapada. A ko je to ludilo? Mislim, svi imamo mobilni telefoni, koliko, mislim, mene je sad podsjetio Google da sam pre godinu dana bio u tom i tom hotelu u Zagrebu. Znači, bukvalno sve postoji već, ali kao ne, ja neću da kažem da li imam dvoje ili troje dece. Pa i možeš da ga blokiraš, da te ne prati, znaš? A, znam i to. Ali baš te brinu. Ali se čekiraš negde, da ne znam kako za početak, ali prijaviš se negde na Wi-Fi, okačiš neku fotografiju. Mislim, mnogo ljudi više znaju o nama nego pre 20-30 godina u svakom slučaju. Pa dobro, i dosta toga mi damo te informacije zapravo, tako da... Ja sve kažem, bukvalno. Da, ništa ne umim da sakrijem. Pa što možemo, da kriješ? Možemo da se sakrijemo ako hoćemo. U pećinu. Znam gde, u pećinu, tačno. Okay. Ako se povežemo tamo u pećina, ali napravimo da se sve radimo na solarni pogon, tako da nas nema u sistemu. Gde da nađemo sunce u pećini? Bilo bi zabavno ono, pošto imaš u tom kao ovaj, upitniku za popis, imaš kao o domaćinstvu, kao koliko kvadrata i to kao šta piše popisivač ono, pećina. Ne, ja zamišljam nas kako živimo u pećini, ali smo idioti koji su kupali solarnu ploču u sred pećine i kao nema nigde sunca i mi kao očekujemo da se napuni. Što ne radi o... Dobro, tako ajde, da, bit će zabavno vidjeti šta će se desiti na ovom popisu, mislim, pošto dosta ljudi ima koji su uplašeni, ali baš me zanima da li je jači taj strah ili strah od plaćanja kazne, ono. Da ostaneš bez nekoliko desetina hiljada dinara. Mogu ljudi da nam u komentarima kažu je li će da učestvuju u popisu ili neće. Gde živi, da odgovore na pitanje sa popisa. ne A koliko popis može bude zabavan, daj budimo realni. To je najdosadnija stvar na svetu. Ne može da bude to toliko sad kao u fazonu. Pa može ako kažeš da si Eskim, ako kažeš da si ne znam. Pa dobro, to je već malo ono, so 2010. Ono. Da, to je prežvakano. Možemo da smislimo šta smo u sledi za ovaj ovde, za ovaj novi. Pa što bismo smišljali, zar nije iskreno kažeš? Pa zato što bi bilo zabavno. Ma nije toliko ni zabavno, kažeš ja sam, ne znam, ono, pa... Ali kao adresu kažeš, ne znam, nija sada, Bulevar Kralja Aleksandra, 69, haha. 69, kapirati. Ovo je jedna od boljih fora. A popisio što je gledao ono kao nije mu do života, već je čuo 15 takvih budala danas. Ona. Svako bude kao loše duhovit. Da. Popisivač, please kill me. Ajmo samo završimo ovo, molim vas. Ja se nadam da su oni barem dobro plaćeni, jer baš će biti, mislim, sigurno će te ljudi imati razne situacije, njih će sigurno ljudi psovati, terati, pričati da ih plaća Amerika, Engleska, mislim, to neće biti običan popis. Ne, to je bukvalno kao da ideš nikad u rat. Nikad nisu bile ovolike tenzije oko popisa. Da, ali neverovatno mi je, znaš, kao, neverovatno mi je da se stvori problem ni od čega. Ali super je neko primetio, znači, kao popis koji se u Srbiji dešava ono kao od 1800, ne znam koje godine, kao, znaš, i nikad nije bilo problem i kao, ne, sad će. Da, ono, 69. kao čovjek je došao na mesec, kao 50 godina kasnije, neće popisivač ući moju kuću. Neću da ti kažem adresu. Popisivač s gradom neće šetati. Bukvalno, i onda krene ono parada popisivača. Dobro, da li ćemo ovde da kažemo da je kraj? E, nećemo. Zato što dugujemo od prošlog podcasta da kažemo jednu stvar. Ajde. Gologoz je čovjek ispred crkve Svetog Marka. Šta s njim? Dobili smo jako mnogo komentara kad smo pričali o Paradi ponosa da nismo njega spomenuli. E, tako da treba ga spomenemo. Koliko dugo ćemo pričati o njemu? Moramo 7 minuta. Dobro. Izvoli, Viktore, mikrofon je tvoj. Taj gologuzi čovek, pre svega, nije običan gologuzi čovek. Nego seksi gologuzi čovek. Dobro, i to je, ali je i Albanac, što ga čini još više seksi. Duplo zlo. Duplo zlo.
I duplo golo. Triplo zlo zato što je stajao ispred crkve Svetog Marka. Sad nisam siguran. Jel on svestan da je ispred crkve Svetog Marka? Jel on svestan da je Albanac? Ne, jel on svestan da je ispred crkve Svetog Marka kada je da tu sliku? Jel svestan da je gologuz? Sigurno je svestan zato što se ta crkva baš lepo vidi u pozadini one njegove pozadine. hoću da kažem, to je sigurno namerna provokacija. Da. I mnogi ljudi su nam u komentarima napisali da je potpuno opravdano ubiti tog čoveka jer se tako slikao. E, wow, sad. Ko nas gleda? Nisam baš očekivao ovakav zaokret. Ja sam tako shvatio. Pa ljudi, šta ćemo ako pobijemo sve gologuze ljude koji tako idu ili su na televiziji? Pa neće nam niko ostati. Ja, nisu to napisali, ali ja sam to shvatio tako iz komentara da je to toliko strašna fotografija i mi ne pričamo o njoj zbog toga, zato što ako se to desi, onda je opravdano ubijati LGBT. Ne, mislim, znaš šta, ajde da je, pa ne bih se složio sa tim našim... Ja sam tako shvatio iz komentara. Aha, ja se ne bih složio sa tim jer kao, okej, mislim, možda bi bilo opravdano da ga ucmekaš ako on kao naoružen lik i maše svojom cevkom tu... Kad kažeš cevkom, na koju cevku misliš? Od oružja. Pošto je gologuz. A što su nam onda ljudi to pisali u komentarima? Šta onda treba da kažeš? Zato što smo ispali kao licemeri, jer pa, dobro, smo komentarisali, ali ja nisam... Stvarno smo zaboravili, da ne ispane kao da namjerno prećutkujemo, evo ja sam pokrenuo ovu temu, tako da smo ga spomenuli, evo mislim... Pa ko je našta da radimo? Ajde sad, osudi ga. A dobro, to jeste provokacija, stvarno, aj sad. A šta, jeste? A šta, koje, kako bih rekao, reakcija na to appropriate, da ne reakcija kažem prikladno? Reakcija na to da kažemo da to nije okej. Okay. Ali ja mislim da on sam... Ja sam svoje rekao, Viktore. Ma ne, ma ja mislim da to nije rešio. Znači, ja više mislim da je on iskorišćen za provokaciju nego što je on sam provocirao. E, sa koga je sad ovo dupla teorija zavere? Ne, ali čekaj, da li stvarno misliš da on zna šta je iza njegovog? Pa zna, pa nije. Nije to toliko teško, piše ti na Google Maps-u, ti piše crkva. Nije to neka crkvica Brvnara u nekom selu. Da, ali nakon što je slika nastala, a dok je slika nastajala, da li stvarno znaš u tom trenutku ko te slika i gde te slika i iza čega te slika? Znaš, ti mislim dobro. Da vrlo znaš. Znaš ti dobro. Jer kad se ti slikaš kod Koloseuma, znaš da je Koloseum iza tebe? Da, crkva Svetog Marka je toliki istorijski ono... Pa ne, ali velika je. Jeste, ti se tu slikaš go. I šta je to? Goliseum. Jo Bože. Da li je to... Ne znam. Da li je... adekvatno onda da nasilje nad tim čovekom. Ma da nije bre čoveče kako da nasilje. Da se barem šamar. Ma ne može niko da se tuče. Po guzu. Po kom delu tela? Po guzu možda. Šljep po guzi. Da. Ne. On to voli, ne. A šta onda, koja je reakcija? Može da bude javna osuda da ne treba da se tako slika ispred crkve. To znači javna osuda, reakcija to ne postoji. Ako se tu zadesiš da cokćeš, da ga gledaš i kažeš... Ne može, brate, nasilje, čovjek, mislim, naš, okej, okay, jeste to provokacija, ti sad možda budeš uvređen i da ga vređaš nešto i ne znam šta, ali kao nasilje je ono kao... Vređanje, znači vređanje. Ili da uzvratiš istom merom, da odeš, on je iz Albanije ili sa Kosova, dakle... Ajde kažemo da je s Kosova. Ajde, da, što god. Odeš na Kosovo ispred neke džamije i slikaš te gologuz. Ali ti bi to uradio svesno tako. Ali, da li bi kao Srbin smeo to da uradiš? A misliš da je to ključ? Mm-hmm. Pa to jeste dobro pitanje. Pa mislim, verovatno ni on ne bi smeo da je tu bilo, ne znam, neko ko je mogao da ga vidi i da interveniše ono kome se to ne sviđa, tako da, ali on je ovo uradio u jednom ono situaciji kad je kontrolisana situacija, kad je ono kao policija tu svuda okolo i on je bio zaštićen nekako. Da li možemo sad nekako da apelujemo na ove pedere sa Kosova, LGBT sa Kosova, da organizuju Europride dole, da dovedu jednog našeg odavde. Jednog brku. Po izboru, može da bude kogod. Ko će da stane ispred neke džamije. To bi bio reciprocitet. I da provocira. Mm-hmm. To je reciprocitet, mislim, insistira se u odnosima našim Prištine i Beograda na ja tome. Ja mislim eto. Da je to najmanje to što sada mi možemo da... To i piše u Briselskom sporazumu, znači da. Za golo dupe u Beogradu, albansko mora golo dupe... A ja mislim da u stvari Vulin kriv za sve. Da je. Evo sad ću ti kažem zašto. Ajde. Zato što da je ruta išla onako kako je druga isplanirana, dakle da se ide bulevarom, Beogradskom ili Garašanina do Tašmajdana, gologuzi čovjek bi stajao, ako gledamo tu procenu, negde kod pravnog fakulteta. Tako da možda bi vređao instituciju onda pravnog fakulteta, ali ne bi baš bilo ovoliko halabuke. A ovako smo išli kroz Tašmajdan. Znači, po tebi su svi krivi osim njega. Ne, ja mislim da on pogrešio što je tako stao i slikao se, ali nisam sigurno da je taj čovjek kao stranac u toj šetnji bio svestan iza čega stoji. Ma, ali vrlo je lako ukapirati da je to crkva.
Da, jasno je da je... Nije znao da je to crka Svetog Marka iz koje godine i slično, ali mislim nije ne, to... Ne, svako ti kažem, slažem se da je potpuno pogrešno imati takvu fotografiju, ali je kontekst nastajanja te fotografije i čovjek koji je sliko veći provokator nego što je taj lik tu koji tu šeta sa transparentnom, gde se žali što mora da idu patikama, ne u štiklama, jer su oko navijači koji mogu da ga prebiju. Moramo da napravimo nivo provokacije koji je dovoljan da to zapravo i bude provokacija. Da li crkva smatra ovo za provokaciju? To ne znamo. Da, nisu, gde je granica u provokacijama? Naprimjer, ok, kada pišeš nešto po crkvi grafita... Čekaj, crkvi je cijela parada provokacija. Zašto im ne bi ovo bila provokacija? Pa to, kako ne, nije cijela parada provokacija? E, a jedno pitanje, da li onda zvona koja su se oglasila na crkvi Svetog Marka baš u trenutku dok je trajala štega, je li to provokacija ili je to amin od crkve, šetajte se? Svako ima pravo na paradi, jer parada je takva, da se skine go, koliko sam ja shvatio. Vraćamo se na njegove. Ali ne, zato što očigledno njega nisu uhapsili, zato što ima pravo to da radi, jer je parada. Jel sam on se nije skino go. Ma da, on je, ja mislim, nije bio dovoljno go da bi ga uhapsili. E, gde je granica? Koliko smeš da pokažeš dupe? Pa, na gaćima, znači imaš da. Onu jednu liniju, e, to je granica. Da li je ono T tanga ili mora da bude ipak ona tanga stilizovana T? To moramo ona da polu tanga, brazilska ili T tanga? Takozvani G-string. Ne znam što kaže naš zakon, nisam čitao. Pa treba to sve proučiti. Zakon o golotinji. Jer vidiš kao ljudi besno reaguju kod nas u komentarima, a nisu ništa proučili. Znači nama daju da pričamo o ovome sada i da se mi ograđujemo. Ljuti su na nas što nismo o tome pričali, a nisi ljuti na njega. Misliš? Pa ne mislim, ali dobro zvuči. Ljuti su i na nas i na njega, da. Je li prošlo 7 minuta? Prošlo je, mislim, više. Dobro, znači nije okej i idemo dalje. Ajde. Šta nije okej? Nije okej da se tako čovek slika ispred crkvenog objekta. Ali ne zvučiš kao da iskreno to misliš. Zvučiš kao da si ono... Nije okej i treba ga ubiti. Bože, svašta. Bože, me sačuvaj, Viktore. Ali ne, ali znak pitanja, nije okej, treba ga ubiti. Aha. E, to je već onda pitanje. Ne možemo bukvalno da tako kažemo. Šljep po guzi. Ne, ni šljep po guzi. Da, ja ne znam, stvarno, pitam se sve vreme gde bi neko trebalo da se slika ispred čega, da ja budem toliko uvređen da sam u fuzonu što bi ga prebio sad. Ili što bi ga ubio, mislim, stvarno mi je to nepojmljivo. Pa ti se ne uvrediš tako lako, to smo pričali više puta, neki ljudi se strašno vređaju i jako ih kopka mnogo toga i pogađa. A da, mislim, samo razmisli, lik se slikao ispred nekog objekta, okej, sad je to crkva, kao da li si stvarno spreman da ga fizički povrediš zbog toga? Mislim da bi ti neki ljudi bili spremni da fizički povrede onakog čovjeka bez da se slikao ispred crkve. Verovatno, da. Tako da. A opet imaš oni moment kao rat u Ukrajini što mnogi bi ga povredili u komentarima, ali da ga vide ne bi. Neki sigurno bi, ima i tih huligana, ali verujem da ogromna većina ne bi ništa uradila da ga vidi. Smišljam nešto što bi Šoneta uvredilo, ne mogu da smislim. Gansi su najbolji metal band ikad. Skid Row. Nije mu ni to. Vidi kako mu Skid Row su jedini pravi metal zapravo. Teško ga je uvrediti. Dobro, šta je, hoćemo da završimo ovu temu, kao zaključak je šta i da idemo dalje. Zaključak za šta? Zaključak za ovu temu. Pa sad nismo malo, ti si rekla, kao ovog čovjeka treba ubiti. Ne. A sa znakom pitanja. Dobro, je li tu kraj? To je kraj. Pa dobro, ništa, možemo onda da pozovemo ljude da pogledaju naš sljedeći video, komentari. Da, imamo i relaks temu. I Patreon, ko plati. Relaks temu imamo? Imamo, da. Imamo, da. To nisam znao. Da, wow, da. Imamo... Jedna jako seksi tema. Jeste. Vedra, pre svega, onako. I ništa, nastavite da nas podržavate na Patreonu i na YouTube-u, da nam bacate pet kad nas vidite na ulici. Da. To isto već neko vreme ne pričamo. Svima, sem Grafi i Vladi, pošto oni više nisu deo ove ekipe. ali im šaljite privatne poruke. Kakav je to paradoks što je Grafa nama poslao poruku da mu se juče prvi put u životu desilo da mu neko rekao Newsnet baci pet. Prvi to, i poslednji. I to baš sad kad više nije deo podcasta. Da. E, pa to ti je život. Ali ako ovo četvoro vidite, slobodno nam se javite. Da, da. Život piše loše pesme. E da, i ako ste u Ćupriji ili u blizini Ćuprije u petak, svratite u kafić koji se zove Vagon, da se družimo i pričamo. I ako imate 150.000 evra viška, javite se. Ne morate u komentarima, to pošaljite privatnu poruku. De može. Ćao, vidimo se. Ćao.